start streaming. Hi guys. Välkomna till Batsk. Välkomna till Batsk to lobby. Ja. A brate, jebote, što si stavio normalno naslov, jebote? Po prvi put. A jebote, ne mogu da pustim stream, brate, da nema ove reklame. I to reklame koje ne mogu da preskočim. Brate, nemoj da preskoču. A ne mogu i da hoću. Budi podrška, brate moj. Od starta. Pozdrav ljudi, moji lepi, slatki. Kao, brate, ono, gleda koliko spama chat, brate, piše kao petoro ljudi, brate. Da, kao pet ljudi, ali puta 50, kao. Da, na primjer. 250. Da. Ljudi moji, za dva dana ističe strajk, za dva dana. Brate, šta ćeš ovo da radiš? Svesni. Pa ljudi nisu svesni šta ću da radim. I šta? Svašta. Nema streamu. Nema više streamu, gasimo. Ste dobri, ljudi moji. Kako se osjećate, smo zdravi. Ljudi, Forest, igramo da znate. Da, cepamo sad u Forest. Ironic, poz, da vas iznenadimo. Šta se igra? Igra se rp. Pp. Koliko dobar mikrofon. Koliko dobar mikrofon. Moram da vidim kako se... Moram da čujem kako se čujem. Moram da... Da vidim, moram da vidim kako se čujem. Čekaj, mislite. Možeš da vidiš kako se čuješ, a? Moram da vidim kako se čujem. Brate, ja uopšte ne pričam direktno u mikrofon i čujem se do jaja. Pa ja sam bog sound efekta. Da. Meni su sound efekti urođeni u krila. Krv. To sam tada kažem. Da. Naravno, bravo. Šta nije tačna šifra BMT familije? U ponedjeljak kontorni srpskog, pa dobro brate, sutra je nedelja. Ti učiš sutra. Sad gledaj stream. Da, kao uzmeš ko. Da. Ništa, ja ću kod moje kuće. Ali tamo možda naučiš dobro srpski. Dobrodošli ljudi, kako smo? Smo dobri, smo zdravi, smo pravi. Dobrodošli u Lajvić, Streamić, by Stefkić, Pefkić. Evo ga. Stream za sve vas. Da gledate nas. Haris donira 2,49 € preko Super Chata, kaže dobroveče, legendo, hvala Harise, da znaš. Legendo, a? Ne iskače ti do donationi. Kako iskoče mi sad? Sad upravo sam početio. No. Šta ti nije jasno, Besane, bem te u usta. Znaš što ti on baš napisao da ti ne iskače, brate. Ja ma šta ne iskače, bre, evo sad sam, bre, napisao, bre. Dobro, brate, nemoj kriviš mene, krivi njega, ja sam njegov komentar pročitao. Ma krivim sve vas, ljudi. Pa di je meni, di su meni kola? Čekaj malo, kažu. Šta čeka malo, ljudi, gde su mi kola, bre? Sane, znaš koja kola ja sam imam? Ali nemaš bolje od mene. Ne, ti... Tvoj automobil kada se skupe i da ih prodaš sve, nećeš imati koliko imam ja za jedan. Ne, ti nisi vidio ova kola koja sve imam. Koje? Spale, hvala na 2,25 € preko Super Chata, stavi Vesni para na račun. Ljudi, šta je bre vama, ljudi? Opustite se bre, šta je bre ovo? Guys, please. Hvala. Duške donira 1 €, kaže taktika G16 žaba krca kocanjiku. Šta bi? A? Žaba prca, možda to da kaže, kocanjiku. Žaba prca? Gde je Jovana? E, Jovana otišla kući. A. Nema. Stefke je sam. Tebe, znaš kako mi je čudno što sam sam. Imam osjećaj kao da me neko gleda, brate. Kao da me neko prati, majke mi. Alo, neko je na krovu, čuta nas. Se javite u Vlogmasu. Tamo da se javim u Vlogmasu. Ljudi moji, evo, završili smo sobu, ova... Da pucamo buki. 5 sekundi i onda pucate. I oni pucaju ko nama već. Upadio live, tako da evo me ovdje sa mojim gledalcima u live-u. Ovako oni izgledaju, evo su. Oni kako izgledaju, brate moji? Svi pišu poz, kao što možda vidite, svi oduševljeni. Svakim čast. Ja, kako se zove, igram RP,
I to je to, tako da... Dobri smo. Džuđi, džabe piše to poziv ljudi u gasiju. Urban Zvonjenki postao member, Boss Lelijan. Hvala Urbane, brate, pozdrav tebe, brate. Pozdrav, brate. Hvala, brate. Duške, kaj je razvijen ko gliser? Gliser. Spade, hvala što vam daro 10. Dobro, to je to. Imamo šta kaže. Znači, Sane, si spremam ti pokažem kako izgledaju opasne kola. Gledam upravo. Mani, zašto, ne, zašto imaš to koji isti, što ih ne prodaš, uzmeš pare? A šta tebe boli kurac? Brate, ja bi to uradio, na primjer. Šta bi ti uradio? Brate, prodao te isti, ali brate, poklonio sebi. Te usta. Sad ću ti pokažem na kola. Čekaj. Ajde. Kim šta imam ja ovdje sa Leli? Pa nemam puno je ovdje zapravo. Kad pogledam ovako, kad scrollam i vidim, pa nemam nešto malo upravo. Neki Lambić, neki Konkvet, Jugular. Benefaktori neki AMG-ovi. AMG-ovi. Ubermachtovi. E, imam M4-ka, jel to ova? Čekaj, idi dole. Što si ti pričao? Nemam ja tu M4-ku zapravo. Jeste, ja mislim. Ne, imam ovu novu M4-ku. Čekaj, ne, vidim sad kasnije mi, brate. Stru. Urban donira 100 evra, what the fuck? Lik donira 100 evra preko super chata. Svaka čas, brate, Urbane, brate, iskreno, brate, u svakom momentu 100 evra. Pozdrav, igraj Minecraft, napišu, ja ću se pop... Da, sad ti se ne bavo. Na, bro, bata se sprda s nama, brate. Na, bro, bata se bukvalno sprda. Druže moj. Urban donira ljudi 100 evra preko super chata. Hvala ti Urbane, brate, ne znam šta kažem. Druže, ti svaki drugi live dođeš, brate, pukneš te donacije, glava me zaboli, majke mi. Hvala ti puno, hvala puno na donaciji. Hvala puno na donaciji, hvala puno na ogromnoj podršci. Živ bio, ne znam šta kažem. Glava me zabola odmah. Pita lik, ima li Child Only Fans? Ima Child Only Fans. Hvala, hvala Urbano još jednom, brate, veliki pozdrav. Stvarno hvala. Ajme jedno srce, ljudi, puknite, brate, bata svaki put dođe ovdje donira. Puknite jedno srce u chatu, ljubim vas za Urbana, brate. Hvala vam sve. Ja, napisao ti. Šta je napisao? Najbolji YouTuber. Ma ne, bata se zabava s nama. Da, da, sigurno. Bata dođe iz brda za brate ovdje. Hvala ti, brate, puno. O, Sane, ćeš da te vozim kao gospodina. Ne, brate, hoću da vidim ono čer... Evo imaš ono M4-ku s kojim sam vidio malo pre. Imaš! Nemam, 100% nemam. Čekaj, sad je bila tu jebote. M4... Ne. Bila je sa 10 strane. Nemam, običavam ti. Imam Ubermacht M4, običan. Ovaj, novi. A, jeste, da. Nemam. A neću, brate, a hoću da nabaviš tu M4-ku. Ne zanima me, brate, gasi live. Kada ćeš da nabavim? Sad? Sad odmah. Ajde, sedaj, sad ću dođem po tebe u ova kola i idemo da nabavim. Ajde, evo me napolje. Kako ti ide broj da ti pošaljem lokaciju? Gde sam? Broj telefona. Ne, idi na mapu. Dobro. I vidiš ovaj crveno, ovaj crveni krug sa crnim. Kockasti krug. Levo, ispod naše fem kuće. Ova planeta kao? Da, crvena. Da. E, ispod nje, vidiš prvu kuću ovu, žutu. Ovo, znači ovo ispod. Nemojte slučajno idete fem kuće. Znači, paljba od fem kuće 15 minuta. Ne mogu da vežem tebe. Kaže, bata kockasti krug. Su pucam u koleno, majke mi vežem. Kaži! Što uradi Stefke? Ne, evo čekam prevo, stiže mi taksi, naručio sam taksi. Evo ga.
Op. Muđo! Izvinite, ste vi naručili taksi? Ja sam naručio taksi. Izvolite. U, malo skupo je taksi, koliko će mi spadne? Pa uključio sam ovaj taksi, da uključim taksimetar. Ne, u stvari uključite da mi ne ovaj, uzmeti malo više para. Dobro, pa na svaki pređeni kilometar je 23 evra. Na svaki pređeni kilometar? Ništa, vozim je 200 metara. Ali ako gledamo na metražu, onda je više. Svaki metar je 5 evra. Ništa, vozim je metar. Pa već je 100 evra mora mi dati, gospodin. Pa to je vaš problem što mi vi vozite, ja vam nisam ni označio da ću. To jest nisam vam rekao. Imam te usta tebe. A pričamo preko ovoga? Malo pre bio fight. A? Šta bre, no name, donira 1 euro, kaže, malo pre bio fight u Gamesu u Ušću, tukli se oko PlayStation 5-ice. Ne seri jebote. Ne seri, brate, se to desilo. Što bio na popust neki veliki, ili? Pa ja mislim ova stara 5-ica, mislim ono, pre-facelift. da nešto fuck, bilo, brate. Da nešto bilo kao jeftinija dosta. Oh, seri, brate, da se tukli. E, vozi do Fema. Do Fema. A, da. Radi je. Sigurnosti. Šta ovi rade, gospoda, jel? Pogao unutra kako ti lepo uključi. Pa ja sam u prvu lice, znaš? Pa to. Ali nekako, veliki slojima mi piše nešto. Grand. Da, ne može viš mene, ja sam ti vozač. Da. Ovo ti je pulman, brate. Čož. Muđo, je li Jovana single? Nije. Ima dečka. Zove se Armetije. Jo, da nije Devito. Devito. O, našu devojku, gle. Pa gdje je pobego? Stefane, imamo problem, ubiše nam Devita, Stefane. Gdje je Devito? Tamo u dvorištu ubili ga neki ljudi, brate, rekao idem tamo i... Ubili Devita? E, pucaj na sebi, su gore na krovu. Ja kopam. Ja mislim će zvadit pušku, ja kopam, ladno, te vrane, seri. Ladno ubio neko. Čekao na Fem kući. Strašno. Strašno. Znači da dovršim da ne mogu da te... Muđo! E tako. Da ne čekaš. Ja sam dovršio da ne čekaš. Ajmo dolu muđe sobu u auditor. Hoćeš? Ajde. Koji su pre ovih šupuci od ozgo? Ne znam bre ko nas tu ubio. Pa da. Ubili muđu. Pa nema brat, skinu mi health i sve. Nemam health. Ajde, jedno su gore na krovu, urokajte ih. Možemo li da... Što vi naši broje ovde? Alo, ajde, pešite svi gore ove, na krovu skidajte. Pa evo su na krovu gore. Znam im sunce, tipa da. Pa nemam pojma, pucite ih samo, brate, nisu naši. A ovi naši ljudi im blej na kući, oni ništa. Oni ništa jebote. Bogu. Čekaj, imamo, ovo naš, jeste, čekaj, dolazim po tebi muđu. Evo, iznajmio sam kao. A. Dolazim. Ovo brzo ide, glava me zabola. Gdje ste bre, momci? Pa evo, koje bih gledao na koji... Pozdrav, brate moj, šta kaže, no name. Ma da, brate, bio je oko 250-300 evra, ja mislim. Šta? Sony 5 bio 250-300 evra. Ujebote. Jebote. Kičo kaže, 5 evra, gledao ovo GTA 5 snijeg, ti sane, fale samo čali s evra. I možda snima Furija se vrati, avantura po belom svetu. Hvala, ne, ne, da te na 5 evra, že bio. Buki, šta je ovo, Buki?
a bre, neka dvojice budale, kažem, brate, došli, brate, i havaraju na prvi izgled. Bez upozorenja, brate, ovi ne smiju da pucaju, da ne bi da bude varni, brate, vidi šta je. Evo, ja sam u bolnici, ću reći. Kad vam krenu da kačem, brate, ovaj, kažem, da ih kaznu. Spale, diži ovde, spale. Jesu i vas ubili? Diži, diži ovde. Ček, sad ću ja donesem. Gdje bre, gdje ovaj bre, trajko? Mi ti pišemo da ne ideš ti ušu u dvorište kod njih. Ču trajko da znam, brate. Ne, pa jebi ga. Ja mislio moja kuća da sam slobodan sa mira. Pa, kiću šta vam, bratan Petara, živio? Ja sam nabavio pucu ako da treba. Di je Devito? Ne, spremite oružje, spremite oružje. Gdje si Buki, bre? Zatežano, kaj se valjete? Si dobar, si živ. Ja sam te, bro, ne govorim danas, da tu ste joj rano i nisam mogao, brate, nikako da... Nikako da nam upadneš. Nikako te, bro, Sanjić, ali... hvala na 2,50€, jesi do vesti 150€. Ne, dobro, diglite. Kroz par meseci bit će. Jo, hvala puno ljudi na donacijama, hvala puno na 2,50€, Sanjić, brate, hvala puno kiću na 5. Gde se kupi tu pidžamu, djede, da kupim? Odobrene su ove talačke. Je, je... I to. Je, spavio mi sestri. Stefke, ću! Sorry, guys. Nema ga da vi... Jeste goti se ukrašavanjem kuće? Nismo ovih dana stigli da ukrasimo, ali završit ćemo vratno sutra. Dobro, jedan manje. Jel, ja će biti kao one... Smrdivko, jedan Ahmed mi je dečko, kaže Jovana. Eto, ljudi, Ahmed je dečko. Jovan. Tako da ne nadajte se, ja sam mislio se zvao Tariguz, ali nije Ahmed se zvao. Oto, oto. Žada. Evo, godovani došao. O, šefe, jo, desi, šefe. Joh, novac! Nije, nego Johane! Ne, ja, ja Joh, novac! E, muđo. Aj, pizi. Lukić pošao na pijama party, brate. Jesi vidio što sam dobio Porsche? Koji bre Lukiću? Aaaa, Sane. Jebem li te usta, ne daš me. Pa znam te, zaboravio sam se prezivati. Ti ga upoznao, brate. Jel, jel, krenuo na pijama party? Ja mu kažem buku pijamu, brate, on me ne veruje, bre. To je Lui... Ne smiješ to da kažeš, bem te usta. Nisam rekao puno ime. No name, da, to je ovaj što kaže za ove što su se pobili. Kaže, bilo kako bilo, hashtag Sane pičketina. Hvala na pitanju. Mogu si kupiš Sony, brate, koliko si mi donirao do sada. Hvala puno. Da, brate, i pošalješ na moju adresu. Hvala, brate, hvala puno opet. Marko, hvala ti na 0.85 euro, preko super chata kaže doniram za Vesnu. Nice. What the fuck, brate. Urban Zvojnik donira 50 evra, kaže još malo da ima 200. Šta bre, ima 200, what the fuck? A? Šta kažeš, bre? Jel ona limuzina tvoja tamo napolje? Nemam ja limuzinu. Ja imam, moja. Dugačko ono što... Ajde, uteraj ovamo. Uteraj samo unutra. Urbane, hvala puno na još 50 evra. Ljudi, cepajte srca u chatu, molim vas, what the fuck. Lik donirao još 50, brate, hvala puno. Hvala Urbane, brate. Karlo, hvala ti na dva, evo sam zadnja godina na CNC-u, hoću radim ko ćaleta. Sorry. GG, brate. Sreću. No name, kaže, 1 euro, višnica, BB, sve. Vrte što to ovaj no name proziva, da je, vada ovaj. A ko je ovo, a misli ko je ovo no name, očigledno. Ali predstavi se, predstavi si! Ne seri, ne seri, sada si iznervirao tebe. Urbane, hvala što vam, brate, na još 50 evra, stvarno. A ček, koliko donirao i proziva? Pa ne znam, brate, bata donirao do sada fazon 30 evra, brate, i bio fazon u kojoj je pobili se... A ne, nek donira 50 u jednom i onda nek proziva. Za Sony, Sony bio toliko i toliko, i na kraju, brate, da. Samo ko Sane pičketina. Da. Devito!
Prešao se penjer, pa bebe. Gdje, ali ispred onda? Ale! Gdje vi to? Ale! Šta je, Boki, kaži. Šta je? Ajde iti kućka, duđo vam. Što neće priča sam? Hoće što neće? Gdje vi to, pa šta si radio? Hoće bre, gdje vi to, vi je on mi menadžer. To ti menadžer? Aha. Ni seri. I bodyguard, i menadžer, i sve. Sve on, a? Svaka mu čast. Je, sve. Gdje vi to, jesi ti ja se upoznao, brate, ja tebe nikad nisam upoznao. Čekaj. Eti, ajde. Ne. Ja bi ga sad, šta sam to uradio, nemam ime. Daj pasu čast. Devi, brate, imaš 5 sekundi, napustiš dvorište. 5, 4, 3, 2, 1. Pošalj ti meni. Ideš, Mišić ga na mene, ostan na cijet. Vidi ga, Sara, ovaj, vidi ga. Čekao te. Ajde ti mene, ajde ti mene. Pa je sam je to šta tuđi. Radi, broj. Ali, zgini, mora promeniš ti ime, brate, se zoveš David Ljubljenović. Evo, kucaj u animaciju na Rutu. Ej, Stefane! A? Kucaj u animaciju, uđi i kucaj na Rutu. Eme? Kakav je lud, brate, da vidim to, a vi ga. Alex Green, brate. Mora promeniš ime, brate, ne možeš tako. Ma da mi pare, pa ću ovdje da promenim. Ajde, sve novine pričaju. Postalo ti od onog auta. Sve novine ko bragi otkrile nešto kao kako se zove Devito. Ako se tako zoveš, mora promeniš, brate. Ti menadžer, menadžer. Ne zove se Devito Alex, brate. Da me puste preko reda. Kakav lik. Joj, bože. Dobro. Devito, kada ćeš koncert? Daj mi par, imam prvi njim, ajde. Ma ne, pa da se, e, boj, dosam ti 4 milke prošli put. Milijon i pol bio auto i koliko si ga nabuđio, promenio boju i sve. Ne zezaj. Bado, ispred kuće tamo, ajde brzo. Ne zezaj, brzo trči. Ko je Jovana Gojište? Ma šta bre, ko je Jovana Gojište? Ljudi, ne ispituj, raspitujte se za moju sestru, ću vas polomiti. Muđa, daj pomeri ovaj auto ispred kuće. Da ti ga ne ukradu. A, ovaj, mečkicu, ček, sad ću. Proto, samo onda ispred, vrati, pa će neko da ču. A kako je? Aha. E bre. A daj mi je mečka, brat. A evo je, brige, kolika mečka, evo te ja ne vidim. A ne mogu da uđem, čekaj. To je to, ulazimo. Mogu ti lepa sestra, ljudi zajebite moju sestru, bro. Baba na praslu. Zajebite bi više to. Zajebite bi. Devojka je zauzeta. Rekla vam da ima dečko i to je to. Pustite vi. Ajde ovako, svako ko misli mi lepa sestra, donira 1 euro. Može. Gledi će te drži. E, znaš koji je uslov, Sane, da nam bude tauc? No Name donira 10 evra, šalim se malo veliki pozdrav i respekt za Vladana i Stefana, pratim vas baš dosta, sigurno 8 godina, samo to mene. Cepajte. Da, brate, 10 evra lik donira i kaže da nas podržava. Brate, e, to je pošta čovjek, kaže punim imenom, brate, Stefan i Vladan. Stefan i Vladan, brate, hvala na 10, podijelit ćemo San i ja, brate, častit ću ga neku kaficu. Koliko odjeće? Da. Tebi i sok. Trebalo Sane tu. Jo, kakvi ste vi budaci. Dobro, auto je unutra, to je sigurno, da vidimo šta ćemo dalje. Eto, jesi u... gdje ti auto u... Ujebote, bote. Opa, ko je ovaj? Ajde, čekaj da imamo. ID? Ko je ID? Ne vidim auto. Petri, jel tu... jel imamo... jel imamo odmjena? Piće, Mato, vidiš ovog lika? Ajde, vozi ka se svojim autom, ajde, reši ga, molim te. Ovog nemamo, sad ćemo da... Već neko vreme smo... Ja, a Trajko nije tu, ajde. Nema ga tebra, daj, šalji mu... Đođe, hvala na jednom euro, lepa ti sestra muđa. Hvala, brate, na jednom euro, ne seri. Niki, hvala ti na 2,25€ kad će motovlog. Biće, brate, uskoro, hvala puno na 2,25€, veliki pozdrav tebe. Ja bi ti donirao za sestru, nemam par jebiga, brate, cak je opušteno. No Name, donira 1 euro i Giros u Požarecu. Ne, seri, brate, pratim vlogom. Hvala, hvala puno na 1 euro. Pop ti je. Dobro, šta sam teo, brate? Ne. Kočik. Okay. I samo, Da zovem Trajka, ma neću ga zovem, bre, nekoga.
Sad ćemo nađe ono admina. Ne mogu ga cijemu, nisam mu ni javio, brate, da će streamujem bolje da... To te, brate, cimaj ga, šaljem mu poruku. A de, brate, neću ga smaram. Ja sam ga cimao sad. Sad ću mu napišem budice. Ne, moj be, ne mora da dolazi. Evo ga, evo ga. Šta? Ajde, bre. Ko je ovaj? Hoće samo muđu nešto pita, molim vas. Ne mogu. 5 sekundi, ajde. Tako je. Kako to? Mate, 100 seka donira Dime Kosto, veliki pozdrav Jovanu iza TTVS-u. Nice man, hvala na 100 seka, bet. Evo ga, ovaj opet ušao. 5 sekundi, 5 sekundi. A šta je to 100 seka? Koliko to pa? 3, 2, 1. A što mu ovaj udara Bengo usta? A što mu udara Bengo usta? 4, 3... Rajko, ajde ovo, brate. 4, 5, 2, 4... Pa što me udaraš? Što me udaraš? Što me... Nemo, nemo, nekada tu, nekada tu, da ne ide u bolnicu. Ne, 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 pusti ga, pusti ga. Sklonite se od njega, sklonite se od njega. Ne, ne, neka ga svi vide. Opet 100 seka. Ovo dva puta po 100 seka tebe. Samo što sam došao... 100 seka je... Aha, 100 kruna je 10 evra. Ne, švedska kruna. Jesi, gledaj, 8 evra 86. 100 seka ti je 1000 dinara. Da, da, evo baš sad dobro, vidim. Veliki pozdrav Jovani za Teta Vestu. Hvala brate na 8 evra 86. Dva puta li donira, hvala puno. No name donira 20 evra, kaže srećni praznici. Ne, ljudi, ja kupujem objektiv. Ja kupujem objektiv, ljudi. Sutra idem. Ko je najdole sa auto? Ma Sane, ti mene slušaš? Da. Ma sutra idem, Sane. Gde ćeš sutra? Idem da kupim objektiv. Ajde, vidimo i to čudo. To! Šalim se čim da popravim ovaj. Kako je prijatelju? Buki! Brate, ne može ovima da se broji svaka ko uđe 5 sekundi. Hvala, brate, ne nema 20 sara, stano, hvala. Učitajmo ovde. Sad sam došao sa snimanja, bukvalno. Molitvu. E, si snimao ovu bitku što se pobili u games? Uf, čekaj. A? Si čuo što se pobili u games? Johane? Ne. Bio PlayStation nešto mnogo jeftin i došli narod i pobio se. Zovite policiju da dođe na hapsi, ali? Da, bila tuča neka, zajeba. Tako sam čuo. Dalje bre, trajk ulazi. Svi da mirate za vas. Animacije neko da radi, znaš. Evo ovo prvo što je ovde, znači ovo De Morgan. Samo ti zapiši ID. 4-5-2-4-2, gazio muđu, brate, više puta, pucao po nama. Desi, muđa, Devito je, Devito je, muđa, lagano. Devito je, lagano, Devito je, Devito je. Uf, sam ja gladan, ba. Ej, ali, ajde ovako, Devito, sa ti ja dogovorimo nešto, brate. Znači, moraš da budeš obučen u plavo, brate. Ako bate izbacio, znači, kako se zove, plavu, i kakvi su ti to patike? Mora imaš neki drip, brate, znači, nije to to. To je fake, Devito. Kako ja su bilo patike? Evo ga pravi Devito. Devito, moraš brate da se ozbilj. To je fake, on ne pravi. Evo ti ga. 5 sekundi na pustu goreš. Ne sej! 4, 3, 2, 1. To je pravi Devito, to je pravi Devito, ovo je fake Devito. Devito! Aj 5 sekundi ne pustiš dorešte, 5, 4. Ne seri brate, ova dvojica isti! Čekaj. Gle. Čekaj za kolo mi. Gle, šta radi? Ubite ga! Dobro, ne, čitiš! 4, 5, 2, 4, 2. Aj priče ti levi, Devito, plavi! Ma ko bre, ja sam bre, pravi Devito. Kontaš? Nije bre, ode bre, kej mi su. Mogu ja to da radim. Brate, ja sam Devito, muđa, veruj mi. Alo, nisi ti Devito. Jesam, brate. Ne, nisi ti pravi Devito, brate. Nisi ti pravi Devito. Pravi Devito, brate. Ajde, ples, da vidim ples! Ajde, evo ti ples, evo ti ples. Pa da imam. Ja si ispalio. Devito, to! Devito! 5 sekundi imaš napisati goreste. Legendo, bravo! Cepaj ples. Ajde ti drugi, ajde. Ja sam bodyguard njegov, ja sam bodyguard od Devita, pitajte ga. Beži, bodyguard. Ne da počeš, ne, ovo je njegov bodyguard. Samo Devito. Ne, samo jeste. Buki, jeste njegov bodyguard, pusti ga. Ode i Devito za bodyguard. Će se vrati, bre. Ej, bre! Igaj, Devito, pokaži ples, Devito. Kako se odmah upali? Kako se odmah upali?
Ovo je najjači fasikat. Mater. Ja sam istinski bodyguard. Hvala na 2 evra 50 bate. Možeš svoju filijalu BiH otvoriti. Mater, uveri da li pravi Devito. A, B&H otvori, mate. To bi bilo Devito Ljubljenović. Mateo Simic Simke donira 10 evra za vest. Hvala, mate. Hvala puno za 10 evra. Čuvena bi možda proveri da li si pravi. Živio. Mate, proveri samo. Sad ću proveri Mateo da vidimo da li je pravi. To je to, jest. To je to, to je to, jest to. Sad sam pravi. Dobro, možda se on zove Devito, imamo mi Devito u porodici. Da, da. E, a Beše bio onaj Devito, Muđe, ja sam za Devito, iskreno, ma, iskreno. Ma Beže, nisi ti Devito, bre! Ma je, evo ti place, evo ti place, daj sad! Beš tam! Evo ti place, evo ti place, nema da bi biš. Evo ti place, sad ću... Evo ti place. Eee! Bre, jeli? To je fake, to je fake. Ima place. Alo, policaj, alo. Mali, mali, nisi ti niko ništa. A šta slabo sam da vidim situaciju, šta je ovo? Op. Ajde bre, leka kisa. Ajde, 5 sekundi, pusti dvorište. 5, 4, 3, 2, 1. Ja se čuje kako jedan. Ajde. Ne, čuje se kako jedan. Dajte policiju vamo. Mateo Simić, bate, hvala na 10 evra, hvala puno. Harise, hvala na 2 evra 50, bate, hvala svima ljudi. Uplati Vesna na 150, ljudi bit će uskoro. Reci Devito, ti pokaže Rolex. Če imamo? Ja mislim kad bi stvarno stavio Vesna račun da bi se to napunilo lagano. Da, realno. Vidi, 10 evra da ideš. Ti neću vidiš, otvara. Pa beži. Ajde, beži. Skloni oružje samo. Pusti nek policija. E, rešeno, policija. Ti ušao pravi Devito. Ispratite policiju samo. Brate, ne znam da ti ušao pravi Devito. Evo ga Devito. Ja sam pravi Devito. Važi. Evo ga pravi Devito, brate. Jedan. To je to. E, ali možeš da staviš Devito, fazon da se zoveš Devito, fazon, ili da se zoveš drip nešto, Devito drip, brate, nešto. Ma, dobro. Kaži sad, priče, slušam. 4-5-2-4-2. Devito, roli moj. Da, ne, Devito, da se zoveš Rolex, brate, ili nešto. Sad je uradio komad login i, brate, gazio muđu, pucao po nama ovdje, brate, na zvijest. Dobro, kako još jednom ponoviti? 4-5-2-4-2. Hoću ja im da vidim ime, pošto mi Trajko opet zajebo ime, promenio mi. Sad je uradio latinicu. Ista kuća. Devito Rover. Rover. Range Rover. Mi zvali policiju, brate, uhapsi, brate, regularno, brate... Ove muđe su furo, čita samo donacije, komentare, ništa. Eto, jedi govna, Marko, sam te sjebo sad. Opa. Viš kako sam tu sveo. Miloše, hvala na 2,50€, Rolex Jovanović. E! Tako da se zove ovaj. Gde je Devito? Zove se Devito Ljubenović. E, mora da vidim da li je pravi. A, ne, treba se zove. Devito, slušaj, našao sam ti ime. Dam ti pare. Moraš ovako se zoveš. Bukalo moraš. Rolex Jovanović, bi mogo to? Ljubljenović, bre, ne Jovanović. Ne, Rolex Jovanović, te bra. Što Jovanović? Pa iz onog mima! Što Jovanović? Iz onog mima lična karta, onaj Rolex Jovanović. Ha, da. Te bra, moraš, bukvom, dobio sam donaciju sad. Ajde, Devito, ćete... 350 soma, meni je imao vladu. Prenesite, 400 kar. Ajde, beži, stani, bre. Evo ti 400 kar, dođi brzo, brzo sa tu imao. Muđa, hapsi. Šta hoćeš? Ajde dalje se odavde, ajde bježi. Šta hoćeš bre? Ma šta se nervira, gledaj. Šta hoćeš bre? Šta hoćeš? Gledaj, moram da trčim za njim. Šta si teo, izvoli. Muđa. Daj mi pare, molim te. Ej jebi ga sad, za pare si došao. Di je Devito? Ajde beži, bili. Ajde. A ti se vidi. Ej, kad se postaneš Rolex Jovanović, javi mi se. Mate. Ajde. Ali najjače mi što ima menadžera, Sane, si provalio? Da, proveri mi na... Ovaj ga vozi svuda! A kaže malo prije, kad sam ga vidio prvi put, kaže on meni, priči ti sa njim, ne mogu. Menadžeru! I menadžer dolazi kao, ej, kao, ej, da, da! Najjače. Šta ćemo, ljudi? Koja glava? Hoćemo da radimo talačku, a? Josić Hidrogen! Tako ću da se zovem! Neko da me vozi da promenim ime, brzo! Kako ćeš da se zoveš? Josić Hidrogen!
Kako pre? Đosić hidrogen. Ne, nemojte bro, ljubite. Pa gdje ćeš to, brate, nema. Hidrogen. Muđić hidrogen će se zove. Eto, u tom već može. E, može neko me vozi, hvala. Možete voziti. Da se kad ti prdne, brate. Svi još dobije auto, aj dođi do garaže. A, tamo iza? Ne, dole, dole. Gledajte kako se zove muđa, ljudi. Kako se zovem? Kako se zove? Pa, vjerovatno hidrogen. Ne, seri, šta mi stavio nešto hidrogen? Pa nisam vidio, tebe uđi u garaž da vidimo. Uuuu, bolje da ne gledaš se. Muđić hidrogen. Nisam mogao da dam 350 kali, seri. Vidim. Miloše Milano, hvala puno, brate, na 2,50€, Rolex Jovanović, brate, hvala ti puno. Alo, prebaci, bre, račun. Nema, koliko si mu puta uzeo ime? Dođe vamo, on te udaran, udaran te. Dao sam mu, isfinancirao sam državu, te, bre, koliko puta. Pogledaj auto, uđa. Je to GT2 RS? GT, ne znam da li... Nije, bro, ovo je 911-ica. 900, da, čekaj. GT3 RS. GT3 RS, da, vidite to. Odakle ti? Dobio ga. A ti se dobijaš buki, brate. A šta kad ćemo mi našo dobro? Mi dobijamo kućaja. Nije te, bro. E, Trajko, treba nam pomoć tvoja. Najiskanije sad. Nemoj, brate, nemoj. Ajde, ajde, ti imaš tu snagu, ti imaš tu moć. Treba nam M4, ali ona starija, ne ova sa velikim dilom. Ali jer ima negde da je vidim. Zove se M4 i to je Ubermax se zove... A? Ne možete da vidiš kako se zove ono što meni treba. Ajde. Sad ću ja da vidim, dođi do mene da vidimo da li je ta. Uđi sani u garažu. Evo. Kada nam starija, bez velike grilova. Nisam ona, siguran brate, da je... Znaš kakva je, brate, vidio sam je malo pre, znači ceo garažu bi dao za to. Košta, nije ova, nije. Koja? Ne, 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 ne sa velikim grilovom, to su veliki. E, pa to... Ne, ne, ja, M4, ne, ovdje se zove Ubermacht M4 u zagradi GTS, GTS. Tako se zove. Pravi Devito nam je uhapšen. Ne, sari, što? Ko je onaj, prvi? Onaj prvi. Onaj prvi je muđa pravi, a ne, ne, ne ovaj sad drugi. Probaj ovdje Trajko samo da staviš ovdje u garažu. To sam mi sumnjao, taj. Brate. Ako možeš da. 3, 5, 9, 6, 0 je pravi. Ubermacht se zove M4 GTS. Tako je upisano. Da, ne mogu, ne možeš tako, a? Moram da ga vidim, brate. Ma šta bre, ti ga sa oči stvaraš? Koji ti kurac? A ne možeš sa nazivom? Ili je dim u salon? Vasilije Ščepanović donira 150€. Šta piše za Vestu? Samo da pozdravim, kaže. Lele, pa šta ti radiš kad oću podržiš? Podrži ga sad, Bože me sačuva i sakloni, lik donirao 150€. Me neko sprda, druže. Ljudi, šta je bre sa... Objektiv. Objektiv jako uskoro. Ovih dana. Hvala Vasilije Šćepanoviću. Hvala puno na 150€ donaciji. Veliki pozdrav tebe, brate. Živ bio 300 miliona godina. Živeo te Bog. I zapamti, dobro me se dobro me vraća. Za tebe bi skinuo moje gaće. Loša rima, jema. Iskrinđovo sam. Skroz razumem ako refundaš pare, brate. Ovo sam sad... Upropastio sam sve tebe, sorry. Hvala puno, brate, na 150. Stvarno, hvala, hvala, hvala. Ja ne znam, ovaj čovjek je lud. Samo da pozdravim, kaže lik. Bože me sačuva i sakloni. Bože me sačuva i sakloni. Se prekrstim 20 puta, misle ljudi da sam neverni. Hvala, brate, hvala još jednom do nebe i nazad, majke mi. Hvala puno. Iš, brate, ja nosice, ja brate, ljudi u četu za Vasilija. Koji si ID? Ja sam ti 18878. Znači, ovi u crvenom nekom... Jovana Nikolić šalje ove što se smeju. Šta šalješ, bre, ti Jovana, bre? Si retardirana! I mani da se javljaš u četiće, ljudi je krenute prate na kanal. Bravo. Koliko gadovca imamo ljudi, samo pitam onako iz jebanci. Gledu i po gadovca imamo! Bože me sačuvaj sakloni, šta je bravo ljudi?
Reaguj na lukog silnog. Kuj taj bre? Znam za Dušana. Ona njega ne mogu da reagujem, on umro davno. Dušan silni. Urk je donirao 2.500 dinara. Šta je bre ovo bre ljudi? Urk je sa 2E. Donira 2.500 dinara, kaže pozdravi ukućane. Na bro, na. Na bro. 2.500 dinara ljudi. Da li ovo realno? Ovo nisu prave pare, bet. Ovo neki bitcoini, bet. Ovo neki bitcoini, bet. Ovaj lik donira 150 euro i donira 2.500 RSD, bet. Brate moj, imaš najjača fana. Brate, ne znam, pazi, fazo, ne znam da su najjači, ali imaju pare, ovo je haos živi. Kao ovaj! Aleksandar Fabri donira 5000 RSD. Evo za gorivo, kaže lik velikim svojima. Bože me sačuvaj, sakloni, šta je bre ovo bre? Mislim, fala. Gle, 20 euro ovaj urke, bože me sačuvaj. Hvala, brate, na 5000 dinara. Brate, hvala puno, Aleksandre. Fabri, brate, na 5000 dinara. Ovaj donira 2500 dinara. Ovaj donira 150 evra. Objektiv mi je na vrhu prstiju, ljudi. Opipavam ga. Što sam polomio na početku vlogmasa. Ljudi, stvarno, zahvaljam se od neba. Od neba do Vasiona. A Vasione su nebo, tako da to nema smisla što sam sad rekao. Zahvaljujem se od površine zemlje, vodoravno, direkt gor do Vasione, znači prva zvezda, brale, ona Danica, do nje, direkt, ravna linija, zahvaljujem se svima. Stvarno, hvala, hvala svima ljudi. Hvala Aleksandre, brate, na 5000 RSD, majke mi, hvala puno, Silije na 150, hvala svima. Mateo, brate, hvala na 10. Mister Čofi, hvala na 2 evra. Ne krene Jovan da snima za YouTube. To neće da doživite. Alo, muči se? Hvala na jednom eru Luka, brate. Zove ga da vidim. Aleksandar Fabri donira 1000 dinara opet. Kupac! Ču, ti imaš izjave da nas ko... Hvala Aleksandra još na 1000 RSD. Kažem i Jovana da ćutim. Ja Jovani mogu samo kažem da je govna. Eto. Nisi igrao 24 dana igrice, to normalno. Pa pazi, ovo je kao poslovno, da. Nisam igrao igrice kao da palim PUBG da vam streamam. Nisam. Aleksandre, hvala na 1000 RSD, brate, hvala ti još jednom puno na još jednoj donaciji. Mr. Čofi, hvala na 2 evra, hvala svima ljudima donacijama, majke. Bože, evo, vraćamo se nazad. Kucaš. Gde je Devito? Gde je Devito, ljudi? Ste našli BMW? Ne, evo, ste živi, ljudi? Niko se ne javi. Gde je Devito? Pa gde je Devito? A da, je. Kucaj, beži! Kucaj iz helikoptera. Gde je Stefane? Stefane, Stefane. Gde si Devito? E, ti sad, ja sad dobro. To! Ti kako ti dobro stoji, brate, Jovanović Rolex, brate. To je tvoj bodyguard svuda, brate, to je tvoj. Kidaš. E, puci nas, puci nas. E, pa tvoj bodyguard treba da nas spasi. Pa ja da spasim. Miće Milanović, hvala na 6 evra, samo da pozdravim. Mićo, brate, hvala puno na 6. Miloš Mileno, hvala na 2.5 evra. Odgovori čoveku koje godine, godište Jovana, pobogu. Jovana je... A glupo što ne može Rolex, Jovanović. 2004. godište, ljudi. Jel ovo pravi, Devito? Mate? Jest, ovo je pravi. Rolex Jovanović, da. Prašno, prašno. Ja, di ste vi na Discordu, da se već čujemo?
Ljudi, se čujemo mi na Disco, di ste vi? Neko metkit, Vuki daj metkit. Pa, sigurno. Ne, sigurno, ne, nego smo u šoku od donacije. Ovo da, dobro. Brate, znaš da smo... What the fuck, brate, ja pričam ovdje sve, ne, vi mene jebete ovdje, mi vam prstate. E, Johane, od svih, ali Johane, od tebe se najmanje nadam. Nagovorili me, morali smo... Johane, dobro, hvala ti, hvala ti. Ne, ne, hvala i tebi, Buki, hvala svim od srca. Trajko, tebe ću kod Aleksandri da tužim, Trajko. O, hvala i tebi. Stane, pazi, Stane je glavni krivac, samo da znaš. Trajko promenio status na Disco. Dobro, velje, kaže, kaže, dođem i uzmem te pare, pare sutra u salon pokajen. Ne, ne, gdje iskupavaš to drugo, what the fuck? Begujem. Mićo, hvala na šest. Ali ja mislim, brate, da muđe ulazi na Disco samo učitava statusa od Trajka. Ne, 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 znaš ti koliko je zanimljivo, on promeni 20 statusa u nedelju dana. Ali na Disco. Ima da dođem, da te bijem, pročitaj to. Evo, pročitao sam ja ono, i šta sad? I šta sad? Ja, glavo, seri. What the fuck? Kad nije olovi, ne zovi ono. E, ja, glavo. Znači, prvo 500 e, pa pričamo. Alo, ušu neko, alo. Ili što bi rekao Džamu 2016. nećete uspjeti. Nećete uspjeti. Hvala na 5 evra, Mr. Čofik. Pozdravi Saneta, možda me se seća dok je streamovao pre. Ej, beži, Stefana, bre. Dobro, bre. Ovo nov čovjek, bre, ljudi. Čekaj, ima kako se zove. Rolex, Jovanović. Pa kako se ovaj zove? Rolex, Jovanović. Bio si pokušan tat na tebe. A ljudi, vi me spašava, a vi me spašava od atentata, te kad me lik izbude, hvala. Pa pogledaj šta nosim, pogledaj šta nosim. Kaže, pokušan atentat na tebe. A lik me već izbude. A vidi ga, Devito, šta nosi, brate, što ludi od. A što novog jebote? Devito, nema to! Devito! Bože me sačuje, to si sad obukao i nikad više, bre, si lud. Devito, pa zato si ti tražio muđu, ej. Bukvalno smo se uplašili sad. A zato ne pogađuješ facu, radiš u striptease klub preko noći. Jo, Milanović, jedva čekam Vlogmas, pozdrav celu porodicu. Hvala puno, 4 evra, brate, živ bio. Mr. Čofi donira 5 evra preko super chata, pozdravi Saneta, možda me se sveća. Aha, da, to sam pročito malo prije. Karlo, hvala na BAM 1.45, to je 0.70 nešto. 0.72.5, brate. Neće. Se sećam, brate. Tega se sećaš, Mr. Čofi, iskreno kaži, brate. Da. Ne seri, velikim slovima, sve je napisano. Da. Evo neka donira i neka potvrdi da je sve velikim slovima napisano. Devito, šta da radimo? Tele mu rolimo iza seksu. Ne, Devito. Svoji popa, svoji popa. Koji auto da uzmem, brate? A žao mi ga. Neki istrali, kaže. Dobro, ljudi, gde je četvorka, brate? Neće Trajko da je spavno, brate. Neće, Trajko. Ne. A Trajko, te bra, koji ti je problem, iskreno sad? To je tvoja funkcija, bro. Brate, gdje je četvorka, da će imamo BMW, evo ga Cayenne, brate, ćeš Cayenne, evo ti Cayenne. Evo, izlazim sa Cayennom sad. Evo, Trajko, tražio si Cayenne, brate. Evo ti, aj sad ne sedi, brate, u Cayenne. Idemo, pokažemo Trajko, brate, da Cayenne možemo da nabavimo. Puka mi guma. Trajko ti izbuši. Trajko ti izbuši gumu 100%. I zadnja, i prednja lijeva i zadnja desna. Ne, Trajko, aj mi kaži, molim te, jesi mi izbušio gume? Ne, brate. Evo, popravilo se. Popravilo se, možda baka. Ma gdje se popravilo? Nije se popravilo. Meni u oči mi jeste. Evo, ja čujem škripanje fena. Al tvoje oči ne znače da su... Evo, sve će Trajko da popravilo. Gde je Trajko? Ej, ti ne koristiš adminske moći, brate. Češ da te vozimo, brate, u Švicu, brate, imaš nastup. Može. Vesna Vuksanović donira, bam, 1.45. Majko, kad si ti otišao u Bosnu? Vasilije Šćepanović kaže 150 evra. A evo i za maline. What the fuck? Evo, ti sviđu na ovoj gume. Na. Vasilije je donirao 300 evra, ljudi.
Na, brat. Kaže, evo iza maline. Minđo se donira 1 euro, koju igracu igraš za svoju dušu? Rocket League, vrat. Rocket League u posljednje vrijeme igram za svoju dušu. Vesna, hvala Vesna. Prekide live toliko Adi. Tome. A ne, tebe razdu što bata donirao bukvalno 300 eura. Rok od 5 minuta samo i nacoletiš. Samo da kažem nešto, pošto eto, ne želim da zvučim imaš, brate, prepotentno i to. Izvrti malo, sad ću kao sve ću ja izvrti. Upe vas jebe, ma se čujete. Organizuj ih ti dole, već da si ti gazda. E, izvinjam se. Ne želim da zvučim prepotentno ili nešto. Mnogo mi je žao što nemam muziku i nešto da ispoštujemo, brate, da bude onako fan atmosfera kada neko donira toliko veliki novac, ali dobio sam strajk na kanalu i stvarno se plašim da ne dobijem strajku i to da puštam muziku, brate, stvarno ne želim, ističe mi za dan, bukvalno, tako da ne želim da rizikujem, brate, i nešto i to i zato nemam muzike ako se neko pita i to, ali druže, ja ti stvarno zahvaljam do neba i nazad, brate, na svim donacijama, svima vama, ljudi, stvarno, večera ste donirali, ja ne znam koliko para, brate. Stvarno, hvala vam puno na tolikim donacijama. Hvala vam do neba i nazad. Bukvalno ne znam šta da kažem, ali bukvalno ne znam šta da kažem, brate. Ne znam šta da kažem. Ovo je haos živi. Ja se stvarno zahvaljam si. What the fuck, Ljubi donio 150 evra! Ljubi donio 450 evra, brate. Na, bro. Vasilije donira još 150 evra, ljudi. Vasilije Lik donira još 150 evra. Kaže, neozbiljno, hvala tebi, Čaletu, za prelepo detinjstvo i drago mi je što mogu da vratim. Šta da vratiš, druže? Koji kurac, brate, mili? Čemu, ljudi, ovakve donacije? Molim vas. Molim vas, hvala vam puno, ljudi, na tolikim donacijama. Ja stvarno ovo ne zaslužujem, brate, hvala svima, ali koji kurac. Guru, hvala na jednom euro, kako se zove Jovana na Insta, ma pustite mi sestru. Mr. Čofih kaže 2 evra, evo sanetu za kifu. Ljudi, stvarno hvala vam do neba i nazad. I mnogo mi je krivo, brate, evo kažem opet što ne mogu muziku i sve, brate, da vam puštam i to. Pozdrav iz Norveške, brate, veliki pozdrav, brate, za Norvešku. Volao bi tamo da dođem. Vesna Vuksanić mi piše igraj Rainbow. Joj, možete zubi, vete, menjajte to ime, molim vas, ljudi. Kako te služi lajka? Jo, Katarina Živanović, kako si, bre, Katarina? Kako te služi lajka? Odlično, u Njujorku fotkao milion fotki sa njom. Eno je, kupio sam je, brate, i onu zaštitu kožnu. I u Njujorku sam bio u Leica store, kupio sam joj grip onako da ima za bolje držanje i sve. Ali da, definitivno Leica, bog i batina, vete, bog i batina. Mnogo volim tu kameru. Hvala ti još jednom što si izašao u susret i sve što si mi javila da imaš i sve, stvarno mi je, stvarno si kraljica. Ne, ali ljudi, bata donirao 450 evra fazon u par minuta. Hvala, hvala puno, brate. Još jednom, Vasilije, hvala, hvala puno. Svako ko je večeras donirao, ljudi, vi nemate pojma koliko mi to znači. Hvala vam do neba. Stvarno imam osjećaj kao da ne zaslužujem. Evo ga, Ivan S. sa 1000 dinara. Ćao, muđe, da li može pozdrav za Andriju Tomić i Tomketa. Veliki pozdrav za Andriju Tomić i Tomketa, brate. Hvala puno na donaciju od 1000 dinara. Hvala puno. Ne, stvarno ne znam šta da kažem. Hvala ljudi, hvala puno. Evo ga, Vasilije, donira još 1 euro, kaže, brate, odoh na kafu, 6.20 pm je kod mene, lijep ostatak streama želim. Mu, dok si ti, brate, kad je 6 sati kod tebe? Ti si u Njujorku! Ne, ti si u Rikverc. U Dubaju! Ne, 6 sati. 6 sati u Rikverc.
Ne, u Njujorku. Ili u Kanadi. Vasilije, hvala, brate, na jednom evru. 6:20. To je 6 sati razlike. U Njujorku je 6 sati razlike. Ne, sorry, Vasilije, da si u tu liniju. Gio Gesser igra. Da, brate. Vasilije, hvala puno na jednom evru, brate. Hvala još jednom. Urbane, hvala, brate, sve si zaslužio. Meni je nevjerojatno, ljudi, da vi to meni kažete, meni je znači, i više nego dovoljno ovo što zarađujem, brate, i od pregleda i od samog toga što vi gledate, klipove i sve, ali da dobijem ovakve donacije od ljudi, stvarno hvala do neba. Ja sam u šoku, brate, u šoku, bukvalno. Vasilije, New York. Ne seri da sam pogodio! Gio Gesser King. Gio Gesser King? Hvala na jednom euro, brate. Dobroveče, muđe, Dreamy donira 1 euro. Hvala, brate, hvala puno. Vasilije, hvala ti, brate, na jednom euro. Kako mi je drago što sam pogodio. Boli tebe dupe, brate, ti u Njujorku uživaš. Ivane, hvala još jednom, brate, na 8,53 euro. Ćao, muđe, da li može pozdrav za Andriju Tomića i Tomketa. Pozdrav još jednom, ako nisi slučajno snimio. Hvala ti, Nina, brate. Hvala ti na lepom komentaru. Ne, hvala ljudi. Braćo, sutra ide objektiv. Sutra ide objektiv. Napravio sam mimo toga, brate. Na kraju će stvarno da ode objektiv. Ako ne uspemo, ćao ja da popravimo ovaj, brate. Progi, brate, GG za tebe. Veliki pozdrav, brate. Hvala ljudi još jednom. Eto, želio sam samo da posvetim jedan deo live-a svima da se zahvalim od srca. Stvarno, hvala svima. Do neba i nazad. Vratit ćemo se nazad na streamovanje, braćo. Iako mi nije dobro. Ljudi, sorry, guys. Ali ja sam upravo, znači, 450 euro lig donirao, glava me zabolela. Ujebote. Ma da, beži, brate, nije mi dobro. Ne, da će padne objektiv. Samo ti jedno 450? Ne, brate, znači, po 150, brate. Daj ga, bre, negdje... Lik lud, brate. Daleko. GG, ko to? Šta je, bro? Kira giftovo subove sad. What the fuck? Koji vam se auto sad sviđa od ovih kutija? Kira giftovo, ja sam subo. Od ovih kutija. Koji kuras, bre? Ljudi! Rasema u pičku, ljudi! Ljudi! Jebo sam rasema u pičku, ljudi! Vasilije, hvala, pa se javi na kafu kad dođeš. Brate, Vasilije, hvala ti na jednom evru. Bio sam skoro u New York. Sljedeći put najverovatnije na proleće, brate. Piši na Instagram. Bukvalno nikog nisam upoznao našeg u New Yorku, brate. Sad ovaj put. Bila jedna devojka, slikala se s nama. Sasvim slučajno smo se našli u Central Parku i to je to, brate. Jednu osobu, bukvalno. Dve. I njen dečko bio. Vidiš kako može lepo umjesto da me prozivaš što sam sa Zvezdare. Ma daj, brate, skočio vam kvadrat, brate, 7000 eura kvadrat, brate, to vam beš. Ja bi dao da sam Nina, ti, brate, prodao bi to, kupio bi našao dedinje, brate. Hvala Kiro na 10 suba, brate, što si poklonio. Dobrodošli svi novi muđini sinovi, braću. Ovi subovi će samo da padaju sad. Tako da uživajte. Ništa, ajmo se vratimo nazad standardnom programu. Hvala još jednom ljudi svima od srca. Hvala. Ajde, idemo na talačku. Jel sme da se radi talačka, trajko? Sme. Ne ser. Pito. E, kad mora da pitamo. Gdje je trajko da vidi kaj je? Gdje je trajko da vidi kaj je? Daj nam te, bre, možda nam... Trajko, dođi ko mene, vidi kaj je. Ko je ovaj, bre? Može, može dinar za Srđana, pazi ovog! Je li, trajko? Halo? Možeš da nam spavnaš ovih glipa s blinkerima? Šta, za Srđana? Nemam podzanju. Ima, bre, muđa taj... Ne, ideš E samo na njega, muđo. Na E. Da, ali kad uzmemo isti kod, kad uzmemo onda se stvori bukvalno... A neću to po malo para za njih. A moram zbog animacije te što imam. Osim možda kukoći. Osim akcije, 15 novca. Moram pokažem što sam uzao autić. Daj ga da vidim. Gde ste? Može dinar za Srđana. Evo ti, brate, dinar za Srđana. Fala! Fala ti puno! Muđa! Že je bio? Ma imate ga, toliko ne mađa. Dao sam mu milku te. Hvala Vasilije još jednom, brate, nenu meru. Hvala svima ljudi. Gdje je Trajko da vidi Kajena? Kad nije o Kajenu ne zove.
Evo ti ova dvojica opet, trajkova. Ove što si, što si im upozorio. Vidi auto ti. Dinar za srđan, evo tebi Dinar, evo ti srđan. Aha, ovaj reći, ovaj reći. Luda seka kaže lol. Luda seka je luda tebe. Trajko, evo ti kajen tamo. Šta puca ospo? Mođa, mođa! A gdje ti je auto, Trajko? Evo ovaj crveno. Jo, ja pa, Sana, jesi tu? Da. Kaže Kira ovako, 10 evra donira. Ohohohoho. I slušaj sad. Ako možeš samo Sane tu da objasniš posle live-a, kako se uključuje stream, jer je očigledno zaboravio kako se to radi. Hashtag Sane Pičketina. I ne znam da li znaš, sad samo, sad možeš da napravim značke za membere do 5 godina ko te prati, bilo bi lijepo da to radiš. Ni seri. 2020. su membership. Ja, zna, zna on tutorial godina, za stream. Hvala na 10 eura, Kiro. Doniraj ponovo, brate, Kiro. A vidiš, ovaj te zajebava, Kiro. On kaže samo ti da doniraš ponovo, brate, a neće uopšte da te... Jeste. Da ti odgovori, brate, na to kad će da pali live. Sutra u 8, brate. Sutra u 8. A ne laži sam, brate. Sutra u 8. Čekaj, muđa. To se tako cao. Sutra u 8, brate. A gde je Trajko, brate, da vidi... Gde si sane ti? Evo me, tu su kod vas. Gde su u auto? Ja vas gledam sa visine. Ja te opet ne vidim te, brate. Samo vozi, pratimo se. Aha, ajde, helikopter, idemo. I imaju nove prodavnice, muđa. Sane si helikopterom? Da. Ište ti, neću da idem nigde dok ne dođe Trajko, eto. Evo tu je, bre, Trajko, bre. Hoće neko ključe da dođe. Ako Trajko ne sedne u Cayenne, brate, ništa nismo radili. Jebo te, Cayenne te jebo. On vozi pa ime tu usta, ti si stavio opis taj, jedi govna. Kiro, hvala još jednom na 10 evra, brate, hvala puno, viš da te Sane zajebava, brate, neće pali live, to ti je. Sutra u 8, bre. Višnica najjača. Momci, lijepi vam auti. Trajko ušao, Trajko, ajde. Kako je bre, Višica, bre. Kako ide, beš, čekaj, kako beš napisao? Sad ćemo damo tačku. Kakav bolesnik, beš. Kako je, dođem i uzimam te pare, sutra u samo, pokajem, kajem. Ali iz koje to pesme? Ne sjeri. Mate? Nije moj. Mate, voziš neki auto? Vozim, ja vizim. Ajde pu... Ovaj grad... Ovaj nema, brate, anti-radar. I sporije, moramo neki drugi da... Najbolje... Tu si ti, tu sam ja... Samo je Kevin, od mene, ali možemo brate, znači ide, dođem i uzmem te pare, sutra u salon pokajen, kajen. Oši, bože, kaj tam bolesti greš? Te bra, ja bolesnik, ti stavljaš statuse. Šta ga čitaš ti? Ne, ti si jedan od onih likova koji će dokači story na WhatsApp, druže. Nisam. Ne, seri, jesi, 100%. Nisam, majke. Nisam ulazio na WhatsApp da vidim. Sigurno kad bi ušao, znaš ko kači? Uvek. Amidžić, brate. Briše sad, evo ga. Znaš ko kači storije često, brate? Jedan moj drugar iz škole, ono iz srednje, i Amidžić, brate. Ogin Amidžić kači, ne znam što. Kači storije na WhatsApp, brate, da. Black Zima Ogin Amidžić. Vi znali koga ja sve imam, brate. Brate, znaš koga Trajko sve imao? Ja mislim da Trajko ima Obama u fazonu. Ja imam broj od singerica, znaš? Imaš bujan designerica, da. Designerica, ja ga tako zovem. Devita. Zovi Devita. Ja na primjer, ja imam... Neće me ova kutija mrtva za... Evega Vanimi, kažem muđo, ja kažem Vanimi. Gde si Vanimi? Gde si Vanimi, pičko stara. Evega, stara prozivanja tera, Trajko i Vanimi, najjače ekipa. Ja imam broj, brate, od koga imam broj, brate? Imam od Vučića broj. Moj brat Vanim. Ja imam Muđin broj. Ne si? Ma? Ja imam Bukije broj. Ja imam Bukije. Opa, i Mati, ti imaš Bukije broj? Ma, ne, a... Čiji broj još imam, brate? Že, i Muđi izašao neki get online chop shop. Da, video sam toga, moram da ispravam da vidim kakav je Gamma Fly. Da vidim, ovo je nova prodavnica, čini mi se da nismo, ti ćeš bolje da znaš. Ovu?
Ovo smo pljačkali jedno 30 puta. Ozbiljno. Pa ne znam. Što si metio? Ne, što si metio? Da nije postojala. Ja mislim da nije postojala, nisam siguran. Nije. Zato mi je interesantna bila sad. Lepo izgleda, njućemo. I da, čekaj, jel ima... Nema ulaz, brate. Tvoja majka, ja nero, davaj majki 150 €. Moja majka spava, nema šansa ovo da napisa o tebe. Uvijte, pobiješ. Urbans Voljen donira 50 € kaže za Jovanu. Ma ne, druže. Ne, samo ne za Jovanu, tebra. Ne! Ne, druže. Jo, evo je piše, evo je. Ja, dobro, ovo je 11 minuta. Dobro. Nije videla. Ja, molim Boga da nije na live-u, molim Boga da nije na live-u. Molim Boga, samo da ne gleda ovo. Znači da je spamuju. Ja, znajući nju, tebra ona bleji fazon i gleda. Evo je piše. Jesam, puh! Ne, Urbane, ne! Ljudi, ajmo da se dogovorimo nešto. Kad donirate više od 0,50 centi, ne stavljajte za koga je. Ljubim vas. Narod mi traži. Fazon, imam osjećaj, sad Urban mi donira 100 evra i da napiše za dezignanicu, brate, dezignanicu će mi piše na Instagram, ej, gde su moji 100 e? Majka mi tri puta, tri dana me napada za 150 evra onih pre tri dana. A gde su moji 100 evra? I jao, i tebi sam opet, ja sam više dužan nego što zarađujem. Sane, računaj tih 150 evra u novogodišnji poklon, jebem te usta. Ne, to nije bilo za novu godinu, nisi rekao. Poklon je poklon, nema veze s ovo. Ne, dobro, Jovana gleda live. Hvala. Alo, kad evo piše alo, jao. Urbane, hvala na 50 evra, brat. Urbane, Jovana, računaj to, brate, u Sephora gift card, brate, će ti bude 50 evra i to je to. Urbane, doniraš 50 evra za mene. Nemoj, Urbane, molim te. Molim te, nemoj. Ako dovedeš Vesnu live, doniram 100 evra na račun, nemaš, ne. A mi da čistim. Spava. Urbane, još jedan hvala, bate, na 50. Ulazi u uđe. Da, nisi normalno. Ja mislim da je pošteno za 1000 evra. Šta? Dovedeš Vesnu. Ma gde ću dovedem, bre? Za 1000 evra ću ustane Vesna, brate. Gde, brate? Ja, zavisli. 1000 evra i ustaje Vesna, brate. Znaš da je bilo, brate, znaš da je bilo fazon lik donirao Soma, brate, došao Kamenko, zove me Kamenko i kaže, ej, hoćeš kao od content. Ja rekao, šta, kakav content? Daj meni treba. Kaže on, ajde kao, da, kako se zove, da ti napravimo content, Pikula i ja. Rekao, šta će radimo? Šta će dođemo mi? Oni nešto malo popili. Dolaze, brate, njih dvojica. Dolazi Kamenko, Pikula i dolazi, brate, Kamenko ima u kesi, u desnoj ruci, brate, nosi onu mašinicu za šišenje. Nemoj blokirat. Ja rekao, šta će ti to? Kaže on, Vasilije donira 100 evra za Saneta, ne. To! Bravo, majstore. Treba nekome ključe. Džamu, 250, da znaš. Zapisao sam. Imam i dokaz ovde. To je to. Nije neka šala. Šta priča, nije šala. Vasilija, tako da nije šala. Reci da nije šala. Pošalje još 100 evra, kaži nije šala. Teba ne. Ljudi, čuli ste, 250. Ne. Ne, ovo je sprednja, tebro. Ovo je neka sprednja sa majke mi. Ljudi se zajebavaju sa mnom. Ma šta mi se spominjete, bre, Cane, to mi 100 evra za... E, tako. Za bilijar još. Vasilije, lik, znaš kako onako, bata fazon, malo prije kaže, idem da pijem kafu, šta napisao, prošli put, čekaj, kaže, brate, odoh na kafu, 6:20 PM je kod mene, bata sad bleji, pije kafu, i donira 100 evra i napisao samo za Sanet, onako preko kurca poslo, i sad donirao 1 evra i kaže, nije šala, sad je donirao 1 evra i kaže, nije šala. E, vidiš, nije šala. Ništa, na račun. Na račun, kac. Može. Džabu, hoću ti olakšam. Šta? ID da ti kažem ovdje u ovo i daš tu 100 miliona. Bravo. 100 miliona?! Ću ti dam 200 evra. Prave pare, daš. Može. No, dam ti 50 GC, jebem te usta. Može. Rajko. 100! Kako imam GC, čekaj da mi. 150 je.
Evo ti ga ovaj u karijera. Ništa, kupi mi Battle Pass. Na, brate, hvala Vasilije, brate, na donaciju. Yes. Stvarno, hvala puno. Ovo je kao s Martin donira 1 euro preko super chata, hvala već. Anonymous donira 1 euro, kaže za tebe, Muđo. E, bar neko da se seti da kaže za... Ali 1 euro tebe! Dobro je. Čekaj, Džamu, ti ne donaciš, si dobio, ti mora da vratiš. Da, tebe, ja sve što sam pare danas dobio, meni 90% ide od... Meni 10% ide. Lik donirao, koliko do sad? 550 evra donirao, lik. Čekaj, koliko mesi trebaš? Mami treba nam 150 i sad ovo što dobio 100. Dobro. 250 mami, 50 evra Jovani, tebi 200. 250, ej, ne skraćuj. 250 tebi? Da. Mislio sam da manje mama upravo. A procenat? Kao, za... A? Da, moraš da platiš, ako ćeš na račun, moraš više da ne bi uzela provizija. Ne, procenat ti je, brate, 70%. Ja bar tako radim. Ugasi ti live bolje. Ljudi, ja streamujem u minusu. Ja sebi pravim minus u životu, džabe sve donacije, ljudi. Almir donira 3 evra, sad ću... Neće više ni da čita donacije. Gasi to, ne znam. Kaže, tvoja sestra Jovana ima prelepe oči, a istopio sam se u trenutku kad si izumirao u predzadnjem vlogmasu. Ima zabava. Lik je dao 350 dinara da napiše da si istopio na Jovanine oči. Jebem ti život u pičku ti jebem. Boki, hvala ti na boss level beskonačni, brat. Ironik kaže, niko ne donira za moderatore, e moji vi donatori. Ironik, ti zato što se skidaš tebra u GTA Roleplay, da se ne skidaš onako i ne čerešiš one noge, možda bi neko i donirao za moderatore. Ovako svi mislite ste nenormalni. Uff, da me zaboravio. Jovana taktički pozicionirana u vlogmasu da skuplja pare. Što znači, Jana mi rekla, šta ti misliš, malo, i to malo prije dok smo pričali na Discordu, kaže ona, šta misliš koliko se tvoje stare publike vratilo da gleda vlogmas zbog Jovane? Rekla, te bro, tako stav! Idi u kurac! Karlo, hvala na jednom euro preko superčata, Martine, hvala na membershipu, bet. Odmutiraj se, budi sadijem. Vaši, primljeno. Kaže, Ironik, ja bar pružam nešto za donacije i treba da nam doniraju. Ne, Ironik, ti širiš nešto za donacije. Ti širiš donacije. ne, niste normalni. Pa ne, ako ovako nastavi, nećemo nikad. Ništa, koliko sam u minusu ovaj live? Mi je ono 100 evra. Ništa, ljudi. Pozdrav svima, ljudi, Muđa, ovdje da brošu novi klip na mom kanalu. Da, ne nam za sebe. Jan, tri... Šta je bro ovo sad? Ja se pašim, evo, majke mi pašim se da pročitam komentare. 2 evra 25, Muđo počne puštat kosu dok ne izađe GTA 6 za trke. Pa ja ću izgledam ko narkoman do tada. Znaš, piše mi da možemo napasti prodavnicu nakon 2 sati. 2 sati? Znači, nakon 2 sata. Ajmo svi na branu. Da, talaška. U stvari nema branu, gde ćemo? 2 evra 49, Haris za Ironik i ples nakon nove godine. Šta da vam... Jel neko će stvarno da pare da Ironik pleše? Ali gledaj u RL, da se gledaj u tangama, brate, u URL, brate, da snimi, za to bi brate, ja dao pare. Za to bi ja dao pare. Brate, znači da ga vidim onako... Brate, evo ja ću da dam pare. Pazi, iskreno me brine što je Bukiju to palo na pamet, ali podržavam. Sada imaš se ova prodanca. Brate, gledaj, moram da ga vidim, brate. Gologuzana. Ne, ne može. Buki, jel se slažeš da smo mi zaslušali da budemo na 10 sekundi u vlog nas, brate? Da nas muđa sin. Ej, ajde kad dođem sad u Beograd. Stano si da ne kažem pičkica, brate. Ne, mora te, brate. Iako se ne vidite u vlog nas, više nismo uradili. Ko dede je? Možete, brate. Ja sam ti svaki dan u Beograd ne pozoveš u luk kafu. Ja sam danas zvao, bio sam danas. Faneta ne javlja se, brate. Bio sam danas, ali jebi ga, ljudi, baš sam žurio. Žurec. A šta si tražio, BG? Ja sam danas Saneta zvao, brate. Odvezao sam Jovanu u kući i kupio sam Janini novogodišnji poklon. Pa i da njoj ništa ne dugujem, brate. Ja se nadam da Jani ništa ne dugujem.
ajmo sad uplate za Jan. Molim vas, nemojte. Mister Ćofi donira 10 evra preko Super Chata, kupi Ćori igračku neku ili kavet. Hvala Bogu, pa Ćora je Ćorov pa ne vidi ovo tebra. I mačka je, ne možda počita. Hvala na 10 evra preko Super Chata. Mi se dovedi ovdje. Sjede muđu u auto. Što ga radi tamo? Gdje ste Ivuki? Molim ću. Sjedi ti samo u auto, muđo. Da budemo u ovaj... Kavi se, hvala na ovaj pesmu. Ne, hao, da sadljam u kola? Ko? Jok, si trčiš peške. Jok, pa ne možda trčiš auto. Trčiš peške. Mislim da ideš peške. Evo Vesna moderator. Ja ti mašem, ti mene čuješ. Šta kažeš, Mate? Joj! E, mama ti nešto napisala. Ma nije za ona, bre, fake. Uplata za mene. Fake, bre, napisala mi, malo pre mi taj isti account napisao kad će Rainbow. Piše Vesna Muksanović kad će Rainbow, dero. Fake. Kiću donira 5 era Vlogmas 33 od 31. Pozdrav ljudi, dobrodošli u današnjem vlogu, vraćamo dugove, evo ideje. Vraćamo dugove. A bilo bi lepo, znaš kako, muđu da sedneš, koverte ili jedan po jedan dolaziš i daješ dugove. Ali sad naočare da obučeš, znaš ono? Nema valja. Imam lokaciju za... Ne, ne, i u pozadini da ide Fox, a danas dajem 13. platu za moje radnike, pravi šef. Pravi šef. Imam lokaciju za... Pitanje nešto, više su cene. Ponesi lampu, Mate. Kiću, hvala na pedagova, gde? Pa gde ćemo sad, ljudi, samo me zjebavate, levo, idemo ponesno, te vrata, pa daću. Nazad. A ovdje nam treba lampa, svijete. Da, idemo lampa, lampe ponesite samo. Lampe? Lampu, bre. Lampu tebe te mi lampa, vrate. What the fuck? 150 evra plus 50 evra. Sad ćete biti taču. Godine 650 plus 50 što je na terena da budu u vlognosu i stoje ove čaleku što je morao sa tobom snimati trke, pošteno. Tebra, čaletu ni milion evra nije dovoljno da se platiš što je snimao trke sa mnom, majke mi. Duguje mu za ove, brate. On šta je pretrpeo, brate? Koliko dobra, košta znači, život? Znači, skratio život, tebra, da. Znači... Uđu ime tek mogu promijeniti nakon 14 dana, Vesna Vuksana. Muđo ime tek... Pročitaj sad, vajzi, kako smešno izgleda. Ne mogu, izginu se. Gdje sam izginu? S Helijem? Gdje sam izginu? Ja, sad ja ti znaš šta sam primijetio, ti nikad nisi znao Heli da voziš. Ne, uvek sam znao, nego neko mi je postavio vatru. Ne vatru, nego neko mi zapalio motor. Gdje smo ovo, bre? What the fuck je ovo, bre? Čekaj, samo da razbijemo. Bugis! Mate, pomeri se. Razvili ste. Nismo, u mojim očima nije. Nema izlaz. Jeste, buki, razvili ste. E, sad jesmo. Ajmo, muđa. Tu sam, stavio sam tačku. Šta? Šta jedeš u muđa? A? Nećemo sa autom da uđemo. Pringles, brate, upadajte unutra svi. Znači, padamo. Ne, padamo, nego se pucamo. Ja sam se navukao na taj Pringles. Samo dajte lampu. Ajde da uđemo da ovo izme. Ovaj, šta je ovo, klasik paprika, najbolji Pringles koji sam jao pored onog Savo Krimanije. Meni je klasik isto. Veliki pozdrav za Pringles i ja jedem Pringles. Sponzori, brat. Dajte Brand samo ambasador Starkey, brat. E, hvala vam ljudi što ste došli po mene, jako stavio tačku. Ajde, dajte, Mate, pošalje nekog ko stane ta. Aha, to. Miloš Milano, 2,50 ćeš malo po 10 godina kako te pratim. A ujebote, zamisli 10 godina kako me pratite. Ima ovdje dva puta. Kakav haos, brate. Samo, to, lampa, bravo, bre. Brate, ko se setio lampe, lal mu kurac, bukvalno. Pa ja im rekao da me goni. Opet ti Buki trčiš. Ne znaš gdje će tebe Buki odvest, prijatelj, moraš imat lampu. Ajde, nabavite mi neku lampu. Oni će misli da smo mi gore, brate, ono. E, ne, mi ćemo, gledaj, ovdje ćemo taoce da stavimo na kraj tunela. Aha, aha. I nema, gledaj, nema... Koji znači, kraj tunela? Pa, ima kraj tunela, ja mislim. Ja mislim, Debra, bar je bio kraj. Ali daj ti trajk, evo ga on sad svetli. Ja ode me vodite. Trajku, daj nam svima lampe. Gledaj trajku, Muđo, onaj poste fix uključi, evo ga trajku ide svetli sa ono delo. Ja, pazi u delo tebe. Daj nam trajko lampe i ljubite, vrat. Nemam lampe. Gde si, Sane, vrate? Evo mi u tunelu. A ne možda nam daš svima. A kako si...
Pa ko došao po tebe, brate? Trajko. Ja sam došao. Brate. Koji si ID, Johan? Stavimo talac ovdje. Ma evo, idem. Eto, mate, osvetljamo. Trajko, ide ti jedan taksista, brate, ovdje kod nas, brate. Reštavaj ga, ljubim. Ja bi da se... What the fuck? Ustao sam se, šta je ovo jebote? What the fuck? Uplaši me, bre, šta se daraš, bre? Pa gle, uplaši, gle, ovdje šta je? Ustao sam se, nisam vidio. Koliko su sad ključevi da je dobra cena, da je dobra cena? 20k. Ključevi, 20k ti je te, bre, dobra cena. Ništa više od toga. To je dobro, to je okej cena. Tak ispod 20 ideš. Jer prek sutra se gasi. Sad ću da vam sijam. Prek sutra se gasi. Pa, kao, tog sam čuo ključe. E, recite mi, hoćemo da... Hoćemo da zovemo... Odakle mi ovdje, brate? Čemu služi ovaj? Ovdje ćemo popadamo svi. Po razeru, ja ne vidim ovdje ni... Ne, ovo je definitivno najgora lokacija za ovako nešto, ljudi. Mi nećemo znamo gdje... Jesi ti vidio ovo, Muđo? Ha? Ti vidio ti ovo? Ne, brate. Ovdje je pravo. Ja kopam, ček. I ovdje je kraj tunela. Ovdje, gle. Malo negdje da nije kraj tunela, da bježimo na tu stranu. Vidiš to? Ne, šta to vam rake? Malo sutra je. Gledaj share, molim te ovdje. Kada istražimo ove tunela. Na, čekaj. Šta ti vidiš, da? Gle, ja sam usao, da sam se vrisnuo. Jesi vrisnuo? Šta je to, bre? Nemam pojma, gle. Alien! Da, brate, da se usro. Juuu, ja sam plašio tebe. Upali svjetlo, ti... Mate, gdje si? Čekaj, sam da im... Ti ne vidiš to? Ne. Daj, mate, daj mi lampu tu, mate. A nisam tu, čekaj, sad ću. Sad? Braca, pola ih je odšao na drugi kraj, to nema. Ovo, brate. Ništa, idemo na neku drugu lokaciju. Ej, ja, mi ne znamo ni da izađemo odavde. Samo za mnom. Pratimo te, Vuki. U bre, ovdje sam zbavio. Samo izađite napolje. E sad, kako ćemo, neko mora, ja, brati, ko je napolju? Neko nam mora razbije izlaz. Čemo pucamo. Šta je ovo? Desno. A, kabel. Desno, gledaj kabel. Na minimapi, muđe. Da, nego vidio sam kabel, pa sam se uplašio. O, ja ne vidim ništa, vidim Johnny ispred mene i tebi iza. Ja vidim sve, brat. Ima ovdje svetlova. Pa mi svetle pa vidiš, kod muđe, nema svetlo uopšte, brat. I kod mene nema svetlo te, brat. Kod mene ima. Ozbiljno? Da, ja vidim, sve je normalno. Ajaj, ovo svetlo ovdje u tunelu ima gore. Kira donira 10 eura, ma bio sam u game PUBG, ja znam ja da on mene ne gotivi jer sam veća pičketin njega, a on nije upadio live 6 mjeseci. Slažem se Kiro da 10 da 6 mjeseci nije upadio. Ajmo! Nije vi boji što sam mu donirao milion. Hvala puno na 10 eura, Kiro, da te živio. Ima Trajko je napodio, Trajko. Trajko, sajte ga. Tolko! Trajko, razgovor. Trajko, kad mi olovi ne zovi. Trajko, ti si napodio. Trajko, kad mi olovi ne zovi. Otvori, Johane. Mislim da ostanem ovdje na ovoj. Ajmo svi, dođem i uzmem te pare. Pare, sutra u samom po Kajen. No, vi se bavite, tako ne možu zađete nas. Skola neka. Gde se on spašavaj? Pustite nas drugovi, hoće se udavim. Ovo je zagušljivo. Pustite nas drugovi, hoće se udavim. Mi u zatvore nismo ni još počeli. Nemoj neko slučajno da je prdno, brate. Gde šta nas je sumno? Ti se udavimo jedan. Daj kudri, Trajko. Tam mnogo zajebano. Ovaj... Kecusija! Ljudi, ova senka lika iza nas, ovaj što ima ove rogove, izgleda ko šeitano vratnik te, bra. Gle. Gledaj tu senku, majke ti, kao da došlo šeitano vratnik, evo. Trajko, ajde nas, lebati. Ali očevi, znate da ja nemam prete. Gubi su sobu! Vidi majka na što ti liči. Valjda su se svi kupali. Ja ću da idem kontaktirati administraciju ako ne izađemo uskoro. Vadi muđu te, bra. Donacije posustavljaju. Evo tako. Čuti dobro. Šta radi bro, vadi? Šta radi ovdje? Pa otvaren za te. Pomerite se nazad. Pomerite se nazad. Pomerite se nazad. Plakni ti se. Sane, ti to drkaš kurata, bra. I bre, ipče, bre. A nije turio, ali je bro. Dobro, hvala, Sane. What the fuck, čim je ovaj Trajko ušao? O, Trajko!
Da. Ja vičem dobro stranac, opusti se. Ajmo. Gdje je Kajena? Nećemo. Dajko, aj u Kajena, dajko. Jeste. Kajena? Ovo Kajen, jeste. Kad nije, Kajen ne zov. Tim je... Nije Lovo ne zov. Tim je Jugo. E sad, evo vidi ga. On ne, Trajko, nemoj, brate. Dođu bi za Kajena. Nemoj Bubu, Trajko. Vidi Bubu što ima. I pišu mu admin. Gdje to bo? Brate, točak ko cijela Buba, brate. Točak od Kajena. Gdje sad će spavnuti. Ma kaka bre, biz bre. Našog taksu kandidata pravi. Šta piše muđa? Pravi kandidat. Piše muđa na tablici, upucat ću se. Ajde, vozite. Gdje idemo sad? Ajde ti biri lokaciju. Da biram lokaciju? Ne moj više da evo vamo na planiranje. Jeste spremni? Jes, majte. Ste spremni za lokaciju? Vi ste meni običali sladoled, ja želim sladoled. Aj ti znaš GTA na pamet. Ste spremni za lokaciju? E, može. Čekaj. Dve kugle gratis što dobiješ. Muđo. A. Što imam desi. Spreman sam za lokaciju ja. Lokacija je sljedeća. Moros. Ja, došao šljunak. Ede, muđo, treba neki šljunak da se istovari. Beži, bre, će pregazi Kajena, bre. E, mi možemo komotno ispod da prođemo. Čekaj. Možeš, gledaj. Čekaj, čekaj, će pregaziš Kajena. Ne može, možeš. Ovaj ne može. A može ovaj. Ajde ovaj. Možda Jugo. Probajte. Jao, izvini brale. To je Johan bre, nije brale. A prošao je. Ja prošao. Pa može. Ništa, ajmo vam. E može neko da mi deo znači ovaj kostovsku glavu? Kostovsku glavu? Ej, slušaj. Izađite svi iz auta. Ajde. Izašli smo. Ej, gledaj, pa izlazi bre. Aj, sada idem. Čemu, ajmo u autobus, znači, svi, Trajko, daj autobus. Ne, bre, imam nešto mnogo bolje. Koliko vas ima tu? 50. Ima nas 12 i 15. Čime ćemo da bežimo te, bra? Aj, je, moramo Kajena ne da... Ne moramo da bežimo. A, onda ćemo spucamo. Aj, sada idem. Aj, ovo, bok te. Jao, najratni. Čekaj. Je, moramo da razvojimo reset vozila. Samo fu. Čekajte, budite u jugularima, stani. Dajte malo salami i labu da namažu. Zato što moramo reset vozila, brate, nije osigurano nešto to. Jesu, jugulari su ti osigurano. Da, nije Kajen osigurano. Vozi... Ajde. Sedi u... Nek sedne neko gore u onog drugog. Kaži joj na radio, kaži joj na radio ovom dvojci. Sedi u jugulari gore. Započačao smo isti jugulari. U jugulari. Gore, Kevin u jugulari da sedi. I kad sednu oni povuci samo. E, muđo, gledaj od napred ovaj kamion kako je uzak. Ako mi ne izgiremo ovo, nikad nećemo. E, brale moj. Ore, hvala, Trajko. Ore, motive. Šta ovaj go ide, bre, u rat, bre? Ajme. Daj bus, bre, ko čovjek. Ti si utiš levo ili desno, brate? Ne, ovo dobro, sam pravo, desno. Če mu šarake. Jesi uradio restart? Koje me na kutre, brate? Nisam, brate, Buki. Evo radim ja restart. Aj, vozim u... Sane, ti sediš na to mesto, a? Visoko ti. A možeš nam stvori to na dva velika džipa, što se mogu kačiti sa strane, ljudi. Prosudi se ko humanitarna riža, će se pojem. Će se pojem žipa. Kako komentar? Ne podriguj u... Mit. A evo ti kotuške glava. Cane, ajde unutrašnji kontrola, provjeravaj kartu. Sa autobusom. Moramo prvo vozača da vidimo da li ima. Da rešimo vas. Kad nije ulovi, ne zovi. Treba da plaće. Pa nekom ću ja da vozim da ne plaće. Čekaj, uđem. Da li ima negde kompilacija Trajkovih ovih... Status. Ako nema, napravit će se. Evo, verujte mi, evo ljudi, upravo sam ga zapratio na Instagram, verovali ne. Samo zbog statusa, a? Ja mislim da... A nemoj da laže da si me zapratio. Zapratio sam te tebe. Evo ga stao je, znaš, stao je da vidi tebe. Stao je da vidi. Stvarno zapratio. I to na sred puta.
Ne mogu da verujem da sam u 129 čovjeka. Dobro, jeste spremni da čitam opise? Molim vas. Opis puno košta. Dobro, to je to. Opasna igra. Sa tvojeg Instagrama. Kako možda viš moje statuse, bre? Skinite nam fore, smislit ćemo nove. Tribamo. Sorry. Dugo se nismo čuli, a znaš da volim zimu. Slika sa Nixus i Zoo. Halo, halo. Kung Fu Panda. Vratio sam se iz budućnosti gdje je leto hladno. Čitaš to, brate? Ja, i onda samo jedan trajko iz back. Možda ispod slika? Sa dve godine počeo da kaču pa. Trajko, gdje nas voziš ti sad? A dobro, sad je ono... A. Sad ima klijentelu, jebi ga, sad je ono full GG, ono... Ako nije olovi, ne zove. Ja, yeah, znaš da ovaj autobus na Blagovini, ne možemo da izađemo sad. Ko uspe da stisne F da izađe, okay. Brate, to je to. Biće dobro, brate. No. Pa brate, će ga rešimo, brate. Samo on, samo ga ukloni. Pokuša na provalu u kuću, kućni broj 499. Ja, ovo ide na talačkoj policajac! Ajoj te bre, kako? Nema veze. Ne, ja ću kažem kolegi, ja sam prvi došao. Čekaj taksistu da rešim, živi ti, čekaj se. Juri nas taksista te bre. E, ali njemu sam dao milion i opet i sam nas pravim. E, bre. To ne iza srđana. Nije na ovakvu nežu. E, bre, te šraješ. Zvao neko taksi. 525. 525-34. Ovaj grad, ovaj grad. Bilo bi dobro da odem u MG, brate, i da tamo napravim restoranče. Da, da, da. Ko je bre ovaj kod nas ovaj ovdje? Daj mačko, brate. Kosturska glava. Nismo još stigli. Ova crvena, brate. Crvena, pa drugi nema. Ja se osjećam ono kao da se vraćam iz škole sa autobusom. 4 godine traje. A ti ideš u školu, a? Zar meni nisi rekao da si završio školu? Nisam ti rekao da si završio školu. Da, ali... Aha. Ništa, ništa. A ti ne znaš muđa koji... Treba malo falo da pročitam. Da, ali plavci nemaju pedigre. Mislio sam na policiju te brao ono... Za kerove, mislio. Na Facebooku to čitaš, bro. Da, bro, tušao sam na Facebooku. Ti kad vidiš, brate, sad od subote, kakvi klipovi izlaze, brate. Ti ćeš da vrištiš. A dobro, si počeo, si uzao A7S? Ja sam glavu. Telo tačno. Bože glavu. A, nisi objektiv. Nisi objektiv. Znam da mi fali nešto, ali... Ja glavu! Ja sam glavu, vrte ga! Trajko, možemo se na autobusom dole da skočimo. Otvorio sam samo kutiju, podigo sam ga. I kažem, super, i vratio sam ga, da znam da ga biram na svijetu. Kako ovo zvučalo. To može da se shvati na pogrešan način, kaže. Kaže, podigo sam ga, pogledao sam ga i vratio sam ga. Bilo mi žao. A uzo je glavu, znaš. Da. Uzo je glavu. Čedo mi hvala na 150 resudovat. Čekaj. A šta ti fali, ja, tijela ti fali, jel? Telo i ja sam i glava fali. zaleti ga sad. U vodu! Ne, na šator! Tu ćemo kam. E, ne možda izaći. Gdje stiskajte F sad, probaj. Jup, imamo. Ti se podbaviš, de brate. Ja sam izaš. Autobus, prijatelj. Al treba ja, cena, beći ja, sve. Ovaj da ste... What the fuck? Mogu smo, tamo ono ovdje, tamo pojemo i tamo. Te bra, koliko si ti radio sa kerovima, ne mogu ti nađem one stare slike. Najviše kerova. Mojde talačko, a? Onda, može. Izvi. Sa, o, ceo. What the fuck? Buki, skoči, Buki, laguješ. Ovdje ti je ova glava. Buki. Evo, laguješ, skoči samo. Pauka ima. Kažemo, pauka imaš samo. Ja ovako bježimo, brate, skuterima. Pa ne možeš, brate, kaže, nisi gangster. Ovo je organizacija. A možemo mi skutere da dobijemo?
Pa ti nas od dva ovaj bre, teo sam gok skroz na sever. Mi doves naša. Čekaj, nije ova glava, gdje je druga glava, brate? Zašto te puštaš? Ja ne vidim, a joj, ti vidiš drugu glavu, te brati su u policiji. A neć, imate nešto da mi date da jedete. Da živiš nešto, vidite di sam ja te, ali vi, a ne vidite. E, možda vidite na stream, vidite di sam ja te odidem. Trebam da jer... Pregledam s tim. I'm good. Pa čekaj, pa ne možemo autobusom tabo? Možete, broj, idem. Pa tamo možemo sa helikopterom. Ijo, pazi ovo što nabavio. O, sad smo mafija. Ajde, sedite. Ja, vidi možda ovo, ne seri. Čekaj, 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 da sedem. Unutra. Stani, daj još 2-3 komada još. Polako, tajko, popadamo. Rajko, daj još 2-3 komada, brate, idemo tamo. A ja ću da vozim taj, čekaj. Može li se sjest? A, ne može. Može i unutra i spolje, ajde. Sane, sedi ti i vozi. Sane, ja ne znam gdje se ovaj moj. Ne mogu ti zađem. Evo, sjeti ti da voziš. Evo ga, od malih nogu su snovi milionski. Evo ga, sjeo Sane unutra. Čekaj, čekaj, ne mogu. E, laka para, mila je, to do skila je i sila je. Ajde, Bog, sjeti. A Bog nam daje s dvije. Skoči, skoči, biti. Lago još mnogo. Ja lagujem. A, baš. Zašto te, bro? Ne znam, još gdje se skoči. Pogledaj se na šeru, brati. Gledaj na šeru kako izgleda. Gledaj ovo. Ajde, i pomeraj se. Sekund, samo sekund da uđem na šeru. A, buki ja malo vataju. Gledaj ovo. Da, da, da. Da, 37. To već ne znam, brati. Gledaj, malo mene. Ajde samo, kiluj ga. Držim se, ja. Gledaj ovo. Ajde. Voz, pa ću da odredim F1 tamo. Pa dobro. Znaš gdje je? Označi mi. Uf, ajde ovdje ćemo, pa ćemo tu da tražimo... A na nama svila je. Čekaj, gdje možda izađemo? Ovdje, pravo, eto. Samo pazi da ne skineš mate i muđu. Šta je tuga, znamo mi sa juga. Drži se muđića. Ne možda izaći. Čutaš to, brate. Evo, imamo još jednog kandidata. Dobra, došao sam ti do 2018. godine. Čekaj. Onda im kandidata. Ovo je svaki stream dolazi toga. Čovjek mi vam malo. Mate... Čekaj, Sane, da se vidi. Samo reci šta ti treba, ja rešit ću ti bebo. Bugatti dovolj tebe plati. Radimo ko Apple, ne seri! Najjači status do sad. A tada htjeli smo samo jedan auto koji radi. Nije bitno koliki je, bitno je samo da muzika peva. Ko mafija, brate, to ona trojka. Najjače, brate, to je najjače rastin album, majke. Najjače, ne možeš da ponovim to nekako. Da, moja stvar i... Pa što mi je odredio od destinaciju ovamo? Ja sam ti odredio, vozi. Pa gdje si mi odredio, pozadi si mi odredio. Crni Mercedes, automat. Kako pozadi? Pa pozadi, brate, sad smo prošli na autoput si mi stavio. A ne, nisam, ne, napred idio. Pa nisi... Šta ovo donacija? 10 evra, Dajči, koniraš za pozno za vlogno. Dajči, hvala brate na 10 evra. Stavim ponovo sad, moraš. Hvala puno za vlog, vas. Brate, što mi zapratili ljudi, brate, te me nuđe zapratio vlogom. Eto. I ne diraj, Filipe, jer menje lokaciju. Ne, ne, kažem Filipe da... Dođe, uzme pare, sutra u salon poka... Najjači status! Šta je bra, kad bi ikad kupio Cayena, vrate, pustio bi to da ide ono, u pozadinu. I prvo bi trajka provozao, vrate. E, pa di ćete, promašili smo. Ne, nismo ovdje, imamo skretanje. Imamo evo, da. GG. Vidiš ovo te skretanje? Ja mislim da policija napeta 300 evra. A se sjećaš ti u Muđu kad smo mi kačili ja i Niksa like, brate, stavljamo po 100 evra na oči, to ne vidim te pare. Ne vidim hejtera. Pare, kajem. Ne, kaže, ne vidim hejtera. I stavljamo na uši kao ne čujem to tamo. Idi do Ivice tamo, Mate. Pa ti bre, Svane. Kaže, Macan to kaže se ino. Makan puno lepši od Cayena. Mate, druže, Makan, de, veće Makan bude lepši od Cayena. Bugi ti se spavao, a? Makan je Cayen za sirotinju, brate. A što ovo svira? Makan ti je, brate, okej, okay, ono, Živčić i to, brate. Levo, Sane, kajena, levo. Brate, kajen je napravljen, ovo to, ovi novi kajeni, brate. Ovi stari kajeni jesu malo, ono, nisu nešto, neka lepota. I Panamera, isto, brate. Ove Panamere su skupu pičku mateve, no. Može neko drugo prevozo sredstvo sad? Da, sad će nam sredi nam neke visere, kutere. Ne, to ćemo mi ide da učem. Ma, Space Shuttle najbolje. Da, Rasta, nema šanse, brate, ovo, taj album kako, koji izbaci, to mu je najjači album. A? Samo spamaj F.
To je, to je najjači rasti na obom. Tresiš se. Ajde, ima F1. Ajde, čekamo to. Pazi, ova Vesna, ovog sada što piše, ljubite mama, daj bre, duže menje ime, bre. Kad je nje samo skup VV Turek, pa ne znam. Ne znam, brate, ne znam koliko bi se složio. Da koriste ono, iste delove grupacije su boli kurac koriste, ali ne veram, brate. Mora da ima to neka razlika. Pa kao Tuareg je, Kajen je samo skuplji Tuareg, brate. Pa, brate, mislim da ni ja sam vozio Fantoma. Ne Fantoma, Phaetona. Phaetona, a. Brate, katastrofa što se tiče svega. A vozio sam S klasu koja je imala slično vazdušno ono ogibljenje i vozio sam Phaetona, koji je isto kao i Tuareg, brate, unutra ono, katastrofa. Čekaj, bre, dećeš. Ne bo brate. Pa, mi vodimo taoca, znači, već sa treću lokaciju, četvrtu bukte. On se smori. Da zavaramo trak. E sad ne znam kakav je KN, ali verujem da je bolji, brate, od Tuarega. Ne mogu, kaže ti nisi gangster. Ne mogu da odlučim čavac. Jo, nisam ni ja gangster. Trajko začaraj. Ajmo, ajmo bre peške, to je splivam, ajde. Sina 51065, brzo donacije. Hvala 127 dana, brate, že bio. Sjebali plivanje? Imaš oružje u ruci. Nemam. Ja imam backstory kako hoćete. Ali to skroz moram da... Ajde, ajde policajac, plivaj. Da imaš sa slučaj na vojnim rokovima. Pa da, mislim, to reg jeste dobar auto i to stoji, ali ne može, brate, se poredi sa Porscheom, nema šanse. Ajde mi plivajte, evo ga ovdje blizu je. A šta ja? Ma ajde, plivamo ga si. Evo, ja sam stigao. Ono gore, trajko. Ja sam gore. Ljudje, sad neće da te vodim. Meni od tih, kao veliki kao džipova, 4x4 na kvadrat mi je ono, haos žibate, mečka. Ajmo, kapetane! Samo mi je krivo što ova nova, gdje 4x4 na kvadrat je, je niža od starije. Fazonova ima ground clearance nekih 13 za rezon... A ne, skroz gore na vrh, ljudi! Plivajte još na sever, gore. A? Plivajte još na sever, gore. Ma šta bre na sever, bre? Skroz gore, skroz ovam, da idem. Posljednja osnovna. Da, ova ima 14 inča ground clearance, a ova starija ima 17,8 inča. 18 inča ground clearance. Ne, teleportuj me tamo. To je koliko te, bra? 18 inča puta 2,5 cm. 40 cm ground clearance, brate. Čekaj. 14 inch tu cm je... Ne, 14 inča je 35 cm. 14 inča. A ova je 17,8 inch tu cm. Znači 3... 45. 35 cm, brate, pola metra razlike. Skoro pola metra razlike. To je mnogo, pičku mojte. OG klasa 4x4 na kvadrat. Ova starija je već, ima veći ground clearance, to mi se kako se zove, to mi se više svidelo kod nje od ove novije. Samo ova nova ima ekran unutra i sve ono mnogo lepše. Mislim da moramo sane plivat. Ja, ja sam stigao ljudi skroz na vrh ovom. Ja, vi ste promašili otkrovo, brate. Pa, to da vi otkrovo, brate. Djamo, znaš si sam tu, brate, mi smo na ovo odrlo. Ti ste na različite ostrava, to mi se sviđa što ste organizovani. Ali ljudi, skroz na, znači, kapirate što znači skroz na sever, brate. Skroz, znači, skroz. Svi znači skroz na zadnje ostrava. Ne, stvarno, to organizovani. Ajde, ajde, plivanje, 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 skači. Kaže, ja stvarno 1300 ljudi još gleda GTA 5. Kad ima malo ljudi kažu jebote niko te ne gleda, a kad ima mnogo, ja stvarno gledate, pa jebem vam fami. Meni se sviđa Grand Cherokee i novi luxury paket, brate, auto je mrak. Nemoj da psuješ familiju, dobit ćeš ban. Nisam vidio, nisam vidio. Znam sprlo. Koje mišljenje imaš o motorima Kawasaki H2R ili BMW 1000RR? BMW 1000RR sam vidio, nisam nikad vozio te motore. Ajde, ko je brže, ajde, ako pobediš, puštamo te. Iskreno plašao bi se i da sednem na njih, ali BMW 1000RR sam vidio, Kawasaki-a H2R nisam, tako da ne mogu da mišljam. Porsi, sporsi.
napravi. Nisam, ja sam, vidiš. Tu gore. U, opet li ti snajper, šta je ovo? E, pa ja se nadam da hoću. Ajmo sa nevatik. Je Bika snimao kotku, ne vi, bet. Ej, zašto ti računa na ekran? Uđo. Šta mi, šta bre? Onaj paketić ti izašao na ekran, ne. Jo, neko... Slavko iz Medenjara po 100 member. E, to. Hvala, brate. Dajme kod vas. A, giftovo Andrija. Hvala Andrija, brate, što si giftovo membership. Tao, stani pored ovog ovde. Ništa, muđo, dođi u Sarajevo, imaš od mene krug na 1000 dolara. Brate, mene mnogo plaše ti motori. Ja te jake kubikaže na tim motorima, samo volim, brate, ono, čopere. Ne, stani isto komo. Mene mnogo plaše, brate, ti sportnjaci. Volim da ih vidim i da čujem i da vidim, brate, kad neko opasno vozi, da se ono divim i to, brate. Mnogo bi volio da idem na TT, brate, Isle of Man, brate, da gledam vožnji to, ali ne bi smelo. Daj me kod vas. Nisi vidio novo auto od Bake Prste? Ja sam vidio. Pa da, pa to je 4x4 kvadrat. Ali mu je manji ground clearance od starijeg. Što stoji tako u visu, Johane? Ja mislim da starija verzija nema Brabus. Ili možda ima, da ga jebem. Starija verzija G500, brate. Ono čist G500, 4x4 kvadrat. Brate, kakav auto. Koliko ono visoko, brate. Pola metra ispod auta imaš. Može... Može bre, dete prvi razred da stoji, da stoji ravno ispod njega. I jebote. U svakom slučaju, brate, da jaja auto. Šta je ground clearance? To je koliko imaš prostora, brate, ispod auta do zemlje. Dole, buki dole. Aj dole, dole budite i pošaljite dole. A kako da šaljem, ja ću ja? Evo ja, dođi ovo, stane konec. A što dole? Gde će samo stane, vamo bre. Dole će biti pregovori. Je bi uzao auto kao električni auto kao što je Tesla. Šta sad radim? Pa možda kao neki daily auto, brate, da imaš električni, nije loš. Ajde ti, sorry, ajde. Sveći. E, puku server. Kurac, puku server. Svi pukli. Da, puku server. Misliš da smo... Sad će reconnecting, brate. Ja sam pukao, da. Neće reconnecting. Šta bre, neće reconnecting? Šta će se desi? Pa ništa, brate, gasiš stream i to je to, čao zdravo. Pa dobro, 2 sata, ladno. Pa to je to. Pa ne, lepo ste se organizovali, sviđa mi se. Ništa nismo ni uradili, više smo čitali donacije i zajebavali se ovako. Dobra talačka. Ba, ljudi, iskreno, bolje ovo nego juče, brate, ništa me terali za sapune da se jebavam, vete, prekriče. A nije to i bilo juče. Jeli, jer to ona iz Požreca? Da. Ja ga pitam, jesi ti iz Požreca? Jesam. Kaže on, jesam. I ja sad gledam, pošto je on tu priču započeo kao je, ja sam iz Požarevca. Ja razmišljam, pa dobro, okej, sad će vjerojatno neka priča bude za Požarevac. Ja ga pitam, pa šta bilo sad sa taj Požarevac? Pa ništa, kaže. A nije, što te sklanjao sa strane da ti priča nešto, da ti kaže da niko ne čuje. Da, to bi ne. E bre, popisao sam ga, hoće reklamu, dobro. Hoće vraci, vidite. Ma nije pokus, brate, ima 700 nešto igrača. Nema, ne, puko je, ali nisu izašli ti igrači, mora se nešto da šula. Sjetiš da ima još neko iz Požreca, muđu, vrte. Johnny, mani ti mnogo sad to da pričaš, kada ćeš ti da dođeš u Srbiju? Brate, bio sam pre koliko 4 nedelje, brate, na kratko. O, bre, pa ni da javiš da kažeš muđu, jer ti treba nešto iz Evropske unije da ti bata kupiti donese. Jok, bolite kurac. Pa evo, sljedeći put obećavam, nego imam brata, tato mi je bio u bolnicu, posle sin mi se razbolio i on zaglavio, brate, što kaže, znači... To je onaj što će ga smuvamo sa mojom sestrom. Dobre! Što je napisao, kako ti je napisao, Johane? Moj, ej, šta, ma, ništa to... Šta bilo, šta bilo? Posebna priča, brate. Pa je ono kao mu na donaciji napisao za Johana. Šta biš napisao? Ne mogu setim se. Ja sam, ne znam što je napisao, ja sam sin u Čelovog Johnny Cash. Da, Čelov. E, sad možda uđete, 0 igrača. Sad neću da uđem iz principa. Sad neću iz principa da uđem. Propali planovi za Jovanu.
Znači nije bilo do mene, nego je, brate, do servera bilo. Do servera, pa kažem ti. Da, ti si bugovao zbog servera. To. Brate, ajde u Sarajevo, brazer. Usrao si ceo server, Buki. Pazi, svi možemo da imamo dogovora. Sljedeći put kad budem skakao, brate, no, znate što očekam. Znači, upoznajemo Davida sa tvojom sestrom. Hoćemo. To je to, rešen problem. Nije ni bio problem, ali napravili smo ga i rešili smo. Da se oroditi. Ništa, vodiš je Johnny... Šta? Vodiš je, brate, kad budeš došao. Majko. Kaže Lazar, muđe, htio bi da počem da streamam za YouTube, da li bi me podržao? Brate, nikad. Samo kažeš podržavam te. Jovana mi piše, čekajim šta kaže. Tišina. Ljudi, Jovana ne želi da zna da će se smuva sa Johnny Cashovom sinom, tako da tiču lica svi. Update bio. Znači ona želi samo da to bude sve na tiču. Iznenađenje. Tiču. Bravo, Jovana, bravo. Svaka čast što se držiš nekih porodičnih vrednosti. Što sam ja u bolnici, brat? Umro si. Ja bežim. Kakvo mišljenje imaš o džipu Nissan Patrol? Moj burazer vozi u Švedske. To je najbolji auto. Patrol. Znaš ti kako izgleda Patrol? A Volvo? Šta, Volvo kao auto? Kao auto, a. Pa nije, ima tu familija XC60, ali ona je stariji. Pa lijep je onako, pa to je kvalitetan. Ta XC60. Kvalitetni auti, brate. Sad, Volvo. Znam da su oni najsigurniji. Kao, proglašeni su za najsigurniji auto. Sad nemam pojma. Uzo brat 70k u Mozart, upravo čim legnu pare, sutra časti brat 100e. Ne seri z, hvala na jednom euru. Hvala, brate, ne seri, brate, 100 euro častiš, hvala. Sutra muđe ne streamaš, muđe. Dok ne vratiš dugove. Tebra, znači gledajte vi ko mene ubio u pojem, ljudi, znači rođeni ljudi oko mene, brate. To će koga nego svoji slogan. Da, brate, bukvalno. Majko, si ušao ti? Ako se Jovana smuva sa Davidom, -5k pratilaca, kaže mi, ne sem. A čekaj, hoće kažeš da su ovih 1280 ušli samo zbog Jovane? Vasilije donira 100 evra, a Audi A7 2017. Tebra, mogu si to i sa 1 evro da napišeš koji kurac. Vasilije, ja sad moram sa tim parama da idem da kupim ta kola ili šta? Ajde i ti da me uslovljavaš, Tebra, ono, da me jebeš sad. Hvala Vasilije, what the fuck, 100 e, brate, lik donira. Hvala puno. Ti ne možeš više ni da reaguješ. Pa šta ja sad kažem liku, brate? A7 2017, A7 2017. Kažeš mu, brate, ono, kad dođeš, častiš. Pa, Vasilije, pa kakav ovo kola, bre? Šta je, bre? Sjebo mi se kan, moram da upalim roket. Hvala puno, Vasilije, brate, na još 100 evra. Stvarno nisi morao da doniraš još 100 evra. Koji kurat? Mogu si da napišeš samo 1 evro. E, pogao ova kola, ili u četi, brate. Četi ide toliko sporo, mogu sada pročitam. Koji kurac, brate, apsolutno nisi morao se trošiš, jebi ga sa. Hvala, Vasilije, brate, šta ti kažem, ono, kad nije olovi ne zove, brate, hvala. Sjebot se, Stefan. Posao 1 euro, kaže, Audi. Čekaj, pišem, Audi A7 2017. Well, brate. Samo neka onako nabuđena verzija, u smislu ovo, brate, ovako. A dobro, ovo je, njemu se diže beš ovaj rep, a sada mi ima taj aktivan djavo. Kad mu daš gaz. Stavi više, brate, stavi više, molim te. Šta stavim? Daj neku lepu cenu. Koju lepu cenu? Šta pričaš, bre? Pričam bez ljudi u tebe. A ti, vi ste u server? Da. A vi niste malo. Ba te opet stavljaš po jedan, brate. Hvala Vasilije Šaran, brate, na 100 euro, hvala puno. Sviđa mi svoj auto. On čekao ću dođem na naj... kako se zove ono? Mobile D... Brate, opet stavljaš po jedan, brate. Mobile D, da. Opet stavljaš po jedan, brate. Audi koliko imaš? A7... Dobro ima ih, bre. Ajde, koliko će prodaš tih 29? Erculasung 2017. godište.
Pa ajde, daj mi po 20k, brat. U vidi ovaj, brat. 37.000 evra. Ijo. Da, trebaju mi, ajde, baš mi se sviđa što više ključeva da kupim. On ga lepo rep ima. On ima V6. I unutra, i unutra je clean as fuck, brat, iskreno. A koliko imaš ključa ti, brat? Znači ti pošto su ključevi, brat? Ima 360 kameru, ne seri. 300 gravira, majku ti jebe. Dam ti 700k za sve. Ljute se, trojko. Ajde, ajde. Ajde te usta. Pazi, lebe, ta 36.000 euro. Koliko konja? 326 konja. Ne seri. Ovo ide ko ludo, brate. Koje godište ovo? Pa da, 2017, to sam stavio. Ne, seri, dobro. A drži on cenu, evo, 30.000 evra za ko... Uff. Da li je moguće da RS7 košta 42.000 evra? Gaj, kakav je? A moguće ljudi da košta 40.000 evra ovakav auto? Hvala Vasili na jednom euro, kaže ti kažem. A čekaj, brate, za 40 soma ga auto. U kom beš ima najviše auta? Na koji rulet? Na peticu. Petica. Pazi, interijer. Za 2017. 455 konja. Ovaj. Šta bre, dizel bre? RS7. Aha, RS7 izgled samo. Aha, okej. Okay. What the fuck? 3.0. Pa lep, sviđa mi se. Unutra mi je možda čak lepši od ovih novih, zato što ovi novi imaju mnogo velike ekrane, vrat. Mada nisam sedao u novom audiju, ne znam kakav mu je ono. Ono što ja, se meni sviđa. Gdje smo trebali biti, ali ne znam. Ono što se meni sviđa što bi ja uzao. Pored Wranglera, znači ne bi prodao Wranglera za ovog, nego bi uzao i ovog i Wranglera. Dio. Uzao bi ovo, ljudi. Samo da vidim. Ovaj, brat. Pitam deve, truklo. Bukvalno ovaj. I Wrangler u ovoj boji, i njega, brat, u ovoj boji, i čao. I otvoriš jednu benzinsku pumpu pored kuće. Šta misliš, koliko trošio malo ovo je? Ovo, brate, ko tank troši, brat. Koji motor je? Pa 6,2 litra V8. Pa troši jedno 100 litara na... Maj... 730 kola. Mora u opet, u opet. Ma nema tebra to, gledaj. Veruj mi da nema tebra. Ne gleda niko potrošnju kad kupuje to. Ne kupuješ to, brate, ako će gledaš potrošnju. Hemi V8. Znači... Specifications for Dodge Challenger 6.4, ja bih 6.4 litara V8, ne 6.2. Potrošnja mu je, znači ovo je 2008. do 2014. godište, da ovo je treća kao generacija, 470 konja. Ajde, neka bude taj, ali kao, ne bi možda ni taj, možda bi uzao noviji. Koliko mu troši? Mislim da nisu mogli da izmere, a? Znači ima 72 litara, u gradu troši 24 litara. A to je, brat, to je normalne vožnje. Na autoputu troši 13 litara, kombinovano troši 20 litara. Mislim da je to sve... Znaš šta je fora? Što meni Wrangler troši 12,8 kombinovano. Znači ovaj na autoput gde treba najmanje, on troši toliko. Ali to je normalne vožnje, onako da ga pipkaš te, bra, da voziš neki ljudi povrta, ja lupam. Da. 100%. E pa, majko moj, ben, čekaj da vidim koji mi se sviđa od ovih sad. Ju, Challenger Demon ima 850 konja, od 200.000 evra, naš kad, nikad. Meni se sviđa mnogo kod ovih Amerikanaca što su, brate, ono bol u kurcu, brate, interijer, kukurac, sve kukurac, brate, ništa, znači, nikakav kvalitet, ovo ono, samo jak motor i vozi, brate.
No, 2013. godište, 2014. Uzo bi našto novije, 2020. pa na gore. Kim šta kaže. Viš, meni se, naprimjer, ovaj mi sviđao 76.000 euro mnogo, brate, to kad bi bio neki uspešan čovjek. Kad bi imao Biće pare za... Biće polako mladci. Kaže yeah. Krajko, brate, dok ide po kajena, brate, boli ga kurac. Biće. 8 litara troši ugašen. Čekaj da im. Ovaj je 6.4, ovaj je ono što se meni sviđa. 6.4 litara V8 Scatpack White Body, 6.4 litra, 68.000 evra. Ko Wrangler, brate, Wrangler je bio 60.000, tako da ovaj ti je tu negde. 492 konja, 2022. godište, 16.000 km, samo što se razvio motor. Prvi vlasnik. Kaže ovako, 13 litara kombinovano troši na 100 km. Op. Ma vidi bre, pa nije to puno. Ovako izgleda, ljudi. Ovako to izgleda. Unutra nikakav, kao da je iz 99. I ovaj što ga sliku, preko kurca ga sliku. A uglavnom, njegov izgled mi se mnogo sviđa. A kolika bi registracija bila za njega? Ujebote, da, bet. 6400. Čekaj, vidim koliko bi bilo. Registracija kalkulator. A bubreg jedan. Kalkulator, registracija vozila. Ajde da vidimo. Ime i prezime. E jebi ga, pa šta sad? Ajde, nn@gmail.com. Ne, sve, samo zvezdice su ti obavezne. Aha, samo, aha, ovo. Opština, kako se beše zove, bre, ovi. Braničevski okrug, ne, Požarac. Drmno. Opština Požarac, putničko vozilo, ako može se nazove ovo putničkim. Recimo da kupim 22. godište, snaga motoru u kilovatima, ja mislim da nema ni da piše ovde. Koliko je sad Challenger, koliko je on, 500, 492 konja, 492 PS in KV, 360 kilovat. 362. Da, čekaj, 360. A dobro, to nije... Zapremina ja motora 6400. Nove telne pojavile neke, a? Jes, jes. Vozilo se vodi na firmu, vozilo kupljeno na leasing, vlasnik vozila invalid preko 80... Ne, seri. Vozilo u vlasništvo renta car firme. Potem je nova soba, potem je su mi tablice. Ništa to. Potem je nova soba, to. Premijerski stepen. Tek nabavljeno vozilo. Koliko šteta ste imali? Nula. Izračunaj. 26.000 dinara, 300.000 dinara registracije. I to nije sve, koliko na kraj? 340.000 dinara registracija. Aha. Ja, vrati nazad, ja, znaš, vrati nazad i stavi vozilo invalid 80%. Invalid 80%. Da, stavio nazad, samo isto, sve samo... 28.000 dinara! Me jebe neko? Eto ti. Me neki jebe niš ovde. Da, da. Brate, tri auta sam izvukao iz ovih ključeva, jebote li. A Trajko se zadao za ključeve. Brate, evo, kupujem sve što vidim na pijacu. A šta si izvukao, koja auta? Je klasu i... šta sam još izvukao? U pokramska kada odim u garanti. Koliko je registracija? 2500 eura, fazon. Tako, skoro 3000, 2800 eura. Da. Jedan auto manji možda kupiš za te pare. Jebate, 2800 eura registracija svake godine. Koji je motor u mom džipu? 2.0, brate, benzinac. A koliko je za Wranglera registracija? Za Wranglera registracija, fazom, mislim, ispadno oko 34.000, brate. 2.0, 274. Anonimu se hvala na jednom aeropati, imam i 150. Ma ljudi bi me jedan je beter, recimo gde planirate idete za sledeće putovanje.
Japan, brate. 1000 eura, Rex. Ne bi Japan, jes. Verovatno, verovatno nećemo da idemo kad sam vidio registraciju za ovo. Mogu da registrujem kola, brate. Odlažu se do daljega. Mogu da registrujem kola. E, ma šta ga je bim, evo, 3,6 litara V6, bim, a šta da, bim, V8. Da, ti 6,2, znaš. Ja nisam znao, sam mislio će bude u 200.000 dinara. Mislio sam 180, 240. Da li je moguće tebe? Pa čekaj, je bi bilo razlike kad bi bio jači 470, s tim? Mislim da ne. 499 kW. Slavi maksimum. Da, stavio sam ne, isto, isto, dobro, kilovati nemaju veze. Samo zapremina motora, a kad mu spustim zapreminu na 5700 kubika, ima i ta verzija. 5700 kubika, koliko bude? Isto, 338.000. Tu ja mislim da preko 3000 kubika ili 3,5, čini mi se da je sve isto. Da, ja zapravo sam imao, stavio bih to hvala da narod. Mislim da je 3,5, nisam siguran. A kad bi bio 3,0, onda bi registracija bila 180.000. Da. A kad bi bio 4.0, registracija bi bila 338.000, da, sve da, preko 3.5. Preko 3.5. Sve preko 3.5, isto. E me jebeš, 2800. Pa tu imaš za luksus, brate, vidiš to u takse, brate, to je show. Porez na luksus. Da, uplati porez na luksus. Ne, sir, brate, sad sam se smorio. Ja plaćam porez na luksus za ti. Pa ja nemam luksus. Da. A trajko, brate, pare, pare, kajen. Pare, kola, kučke. Brate, pare, sam je smorio challenge, brate. Zamisli, 2008 godiš. Bože. I pa je sad, i na to... Svaki godine, da... brate, kupiš još jedno manje auto. Treba, i na to treba da plaćaš osiguranje, 1000 evra, minimum, 1500. Tebi trošak za te auto da ga voziš 10 godina 50.000 eur. Da ga voziš 5 godina 25.000 eur. A održavanje? Pa ko, zamisli odeš kod Draža Reglaže sa 6400 kubika motorom i kažeš mu e, nešto mi koće tu kod motora, pogledaj. Pitanje, ko bi to radio prvo? Ma, samo, ne da ti ko hoće, to te bra, oprosti se. Da brate, odradiš mali servis, veliki, ne znam ja. Pa ne znam. Aha, dodam, ide, znaš, 25 litara ulja. Zajebavo bi se, brate, ono, bio bi u fazonu, otišao bi u Dodge, brate. Ima Dodge, brate, reprezentativ ovde. Dodge teško. Srbija. Pa, pitanje, ja mislim da... Možda imaju. Pa ne, Jeep održava, da, Jeep održava i Dodge. Odem, brate, onda u ono kompresor i kažem im ovako, dobar dan, hoću da mi... servis. Zašto servis? Aj kaže mi, šta piše na njega? Piše Dodge. Piše. A šta piše kod vas gore tamo na tablu? Piše Dodge, piše. Popravljaj. Jer ovo nije naš auto. Ma šta bre, nije vaš auto, bre, Dodge, na oba sam. Nešto si pomešao, da. Skidaj tablu, znaš. Momentalno, da se promenilo ovo. Dodge i čao. Gde si, Buki? U garaž moj. A izađi ispred garaž. Izlazim. Ali 271. Jebote, samo kad bi mu... A nije onda V8, V8, brate, kad bi dodao ovom Dodge neki hibrid malo, ujebemo 5 konja samo. Da moraviš ovaj auto, bre. A te, bra, pazi, na BMW-a M340i, 3.0 motor, treba registracija bude 180.000 dinara. Stavili su mu, brate, mali onaj električni motor od 8 konja, 2 kW, brate, električni motor, progasili ga hibridom i plaćamo registraciju na BMW-a sa 3.0, plaćamo 20 i nešto hiljada dinara. Tek ti si ispred FEM-a? Ajde ispred FEM kući. Aleksandar, hvala na 500 RSD, brate, hvala puno. Koji je Janin Dream Car? X6, brate. Klasik. X6, brate, se suđa. To jes, jes. X6, neka ono, ona boja, kako se zove, ona šampanjac, brate, nešto, taj fazon. Koliko kubika Wrangler? 2000, brate, 2.0. Bilo što od tih Amerikanaca i Mustanga čak, pošto Čale to je ono Dream Car Mustang, a i sviđamo se mnogo i ovaj, kako se zove.
Sviđa mu se mnogo i ovaj đavo, mada kad bi mu pokazao registraciju ne bi mu se svidio. Kakav buđa u auto. Nije tebe dobro. Dobio ga ovaj Tesla. Dije Mustang, a ne, bilo je Ford, ja tražim Mustang, ali to novu Ford. Dilaš? Nije. I Mustang, brate, i cena mu nije toliko strašna, kad pogledaš kako izgleda, brate, meni nije jasno kako oni ovu cenu drže. A izgleda mnogo skuplje toga. Vidio ovaj, 40.000. Kako je ovaj auto 40.000 euro, ljudi, meni nije jasno. Pogledajte kako izgleda. Možda mu se skinuo i stikere, mislim, može. Kako ovo košta 40.000 eura? Mislim da možeš tu ili... Mislim da ne možeš. Mora vamo. Da. Vidi ovo je. Sada im šta ima, brate, levo krilo. Kako on košta 40.000? Ja sad ne možeš, mislim da ne možeš to da menjaš. Kako ne možeš? Iz kutije. Pa ta kutija ne postoji, što je najveće. Pa znam. Hvala. To najbolje takav auto direktno da importiraš iz Amerike, vrate, kontejnerom i to. Ne znam da može da se, u stvari možda i može da se registruje. Može da se registruje, vrate. Iz Amerike može. Nešto sam gledao, ne znam koja zemlja, brate, ne može. Iz Amerike može, ali iz te zemlje ne može. A isti auto. Znaš kako ovde radimo? Ovde ga prvo uvezu u Nemačku, pošto je Nemačka mnogo lakše za importe tih američkih auta. I onda ide dalje, vrate. Da uđe samo u Europu. Ja pitao Toyota, brate, u Srbiji za Supru, kad nismo još Wranglera naručili, pa smo gledali kao šta, kako. Ja rekao, daj zezanja da ih pozvani i pitam, brate, za Supru. Kažu, oni 2 godine čekaju na Supra. Rekao, koliko bre, čekam bre? Kaže, pa dođeš ovde, napraviš kao, ubaciš šta hoćeš u nju i to i 2 godine. 2 godine čekam kola? Pa šta sam ja, multimilioner? Pa imam 50 auta, pa će čekam ta. Ukucaj korač, vidi kako u BMW imaju 115.000 eura. Mnogo, brate, 115.000 eura za kola, idu kurac. Zamisli sad. Udi u žutu foliju, brate. Žuta folija, ali ne znam da li možeš. Ide napišem korač ovdje. Možeš. Čekaj, Vuđa, kupuješ mi auto, jebote. Da. Same se probudio, brate. Samo 3-0 dodaj na ono. Čekaj, mogu da biram ili imam kao neki limit ili ne? Možeš da biraš. Brate, ja hoću da vam pokažem šta bi volao Sane da vozi. Ajde, pokaži. Ali, a ne, moraš sakriješ ekran prvo. A jebi ga sad. Jebi ga, sad su već vidjeli. Kao što tako brzo je, brate, kucaš? A brate, to što najjači. A, Buki. E? A, prijatelj, evo. Kuću, brate. Kuću. Sane, kad bi sad mogo, otišao bi uzo bi ovo, brate. Evo. 400.000, košta njegova sreća. Da. Dobar. 8 R, brate. Mega. Kad bi mogao ovaj Paris GTA pretvorim u Riloj. Respekt, Sane, kaže. Samo, znaš šta? Samo to što radiš u GTA, radiš u real life i to ti je neka, to. Neka. Da, brate, realno. Ja znam gdje budeš u zatvoru, te vrat. Ovdje nemam bukija. I onda ćeš te vrat da završiš. E, čekaj me tu. Pazi, kupovina na kredit ili na leasing? Ne, seri. Ne, kakav sam debil. Gdje ga Harry se napisao, uđio? Ja nisam znao da postoji, brate, moguće? Golf 8 na struju sam vozio, brate, jako zanimljiv auto. Pa da, ima, mislim. Nisam znao jebote da postoji na prostoru. Ma sve radi, brate, na struju se. A čekim, koji je ovo BMW od 500.000 eura? Prva kuća do pijace. Evo ti vidio. A i sad će mi izađe 1.000.000 BMW, brate. Ama, znam, nego daj 10, aha. X7, znaš čije to bila kuća, brate, ali kad bi se setio. Vidi ovaj, Sane. A? Bože me, sačuvaj, gledaj ovo. Kod koraća. Čekaj, nekada kuća? Za 113.000. Nekad bila kuća. What the fuck? Gdje li se slike? Ali saš? Ne znam kako se zvao ranije, brate. Ujebote. Ima sam ja ovdje kuće, znaš. Ju, Bože me sačuvaj. I otišla na aukciju, ja sam čekao mjesec dana. Šta je ovo? Banovan, ono, kad su svi banovani. Ju, Bože me sačuvaj, ovo postoji kod nas. A ujebote. Gdje ti ovo, šta je ovo zver, brate? A šta je ovo, brate? Brate, M3 Competition, brate, kod koraća za 114.000. Gnošta liči ovo, jebote. Da, obolešte. Jebote, gled ti ovo. Ne, druže, ovo je najjača M3. Ja bih mu stavio, brate, krpe na točku, da ne ispravljam točku. Majke mi.
Nego mi ne znam kako mi napred, brate, ovi bubrezi mi... Pa skinuli mi one štrafte, retardiran ga stavili mu ovo otvoreno ovako. Kako je sajtne, gdje pozadi, te bro. Ne bole ga. E, da, ovo je pravo. E, ovo je, brate, koji je lepi pozadi i napred isto. Da, ovo je pravo. Koga šta sredim? Kuću. Pravo, ko uzme ovo... Ništa, Muđao, stavi gore donation goal. Koliko treba, koliko piše cena? Pa košta 114, brate. Možeš, brate. Dobro, ne moramo tih 500 evra, to će mi dodati. Ćemo ljudi, spustimo. Ljudi, donešemo 114.000. Ćemo spustimo mi na 114. Do. Ljudi, će dodamo mi iz našeg džepa, bit ćemo, eto, generous, daćemo 110.000, ajmo. Stavlje. Di je Vasilije? Vasilije? E, opraštam muđi dugove. Evo, da, da. Ja, će ga vozim ja 3 dana, pa će sane 3 dana i tako. Dobar, ovaj je stvarno dobar. Stvarno dobar, nema šta. Pogledaj Nissan GTR, ti kaže. Ovo GTR. Ford Ranger Performance, dobar, dobar, lijepa priča. BMW 2, X-Drive. Šta ovu na prodaju, Aventador? 2017. godište, 740 konja, 6500 kubika. Ko zna koliko je cena, brate? A pola miliona euro. Če mi piše pola? Ovo kao u GTA kad sadaš oglase, kad je skupa, ono, pa ti sad cena po dogovoru, isto. Ranger Raptor, ovaj novi, gledaj ovo jebate. Da, da seri da njega za... imaju, bet. 3.0, 292 konja. 3.0? Al, brate, gledaj konjaža, kup Wranglerov, bet. Ko Wranglerov, a ko Kenja? Ja, pokaži mi taj novi Wrangler. Ja nisam ni skonto. Joj bože, Vasilije donira Janaro, kaže stiže. A to si Vasilije jedin kurac. Ju, bože, me se čuje. Max oprema u automobilu. Pa da, ovo je bog. Ovo je 100.000 euro. U kakav je, brate. Ovo je F-150 za sirotinju. A ja, brate, sedim i plačem i nemam vozačku, brate. Bio bi ta sirotinja da imam taj auto. Još nisi položio. Mm. I imam auto. Pa znam da si uz... E, a vidiš trajku, ja imam dozvolu, nema auto. A ovaj Fordov znači, logo, brate, znači kao da si seo ono u Forda, kog Forda, brate? Fokusa, brate, bukvalno, ono, stoji ovako auto, vi kako idu da. Mi pratio display, brate, unutra što su. Da, da. Čekaj, koliko je Wrangler, brate, da se prodaje neki, a stiže novo ovaj. Rekli su mi vi da iz Jeepa će me zovu kad stigne ovaj najnoviji. Sa e, to se pitao da pogledam kakav je. Ne zovu. Ma neće zovu. Znači ga zovu. Evo ga, 66, a gdje skučila mu cena, ladno, te bra. 58.000 smo ga mi platili, ga ovaj 66.000. To je kod tvoj? Kao moj tebe. Što gdje mu skače cena, brate? Ne znam te, gaj, o, isti. Te bra, zamisli odem i računaju mi više auto, naprimjer, realno da mi računaju sad 45-50.000, i oni kažu kao, pa računamo ga 56. Pošto fazom BV keca sam platio 29, računali ga 24. 5.000 evra za 2 godine izgubio. I 40.000 km sam ga vozio. Za 2 godine 5.000 evra. Pa nije slušao. Ovaj je bio 58. Zamisli, brate, zbog kao inflacije i svega, zato što mu skočila cena. Inače, ovo ono kažu kao... Brate, 56. Jo. Možete desiti, bro. Zamisli. Evo ti odmah. Ja kažem, šta? Evo mi moja sestra. Zajedno kola. Svi. I kučići. Ne, damba ne. Sve što mu ne treba, tebra ide. A vi ovi mali Wrangleri, vrate, koliko su jaki. Ovo, 14.500 evra iz 2007. Gaj kak' je. Usta ga je, vem, gaj kak' je mali. Zamisli, dođem, Sane, ovako. Ti bi pomislio da smo u PUBG-u, brad. Krenuo rat. No? Ja tebe ne mogu da zamislim u bratu manji auto sad, iskreno. Da, mislim, ja ne mogu da zamislim ono, tebe, brate, da vozim nešto manje. Kad sedem u čalet ovaj BMW, brate, provozam ga do grada, vratim se i molim Boga što nigde ga nisam zakačio, gume nisam sjebao. I to, majke mi. Ali vi najveće, Buki, brate, ono sad, pošto kod muđe rade asfalt, znaš, tamo ovde. I sad, išli smo, ono... Sa BMW-om smo išli i onda morao polako, znaš, nizak je, biga, ne možeš ti sad, pa, ono, znaš, i, da, pogotovo, tek, znaš, ono, skinuli su asfalt, sve bukvalno, znaš, još imane rupe, pa negde podignuto malo, ono, asfalt, znaš, novi i to sve.
I išli baš polako, ono. I sutra dan idemo sa Wranglerom. Koliko smo išli ovamo, toliko smo išli i ovamo, istom brzinom. Nema, da, ovaj, ne osjeća ništa. Onaj nam još viče što radi put. Onaj što drži zastavu viče, spori, uspori! Ma kak ja idem tera offroad? Pa ne osjećaš, vjerojatno. Pa de? Ne, Wrangler kao Wrangler, tu se dosta ljudi čudi, kao osjeća on rupe i sve. Ti kad pređeš preko ležećeg, brate, ono, odskačeš u auto, bukvalno, ono, baš je, osjećaš svaku rupu i sve. Ali fora što mu ne može ništa rupa, ti osjetiš, da, ali je krut mnogo auto, baš se osjeća. Jeep Wrangler Rubicon raspoloživ odmah, 65.000 evra, isti auto kao što smo ga mi uzeli nov. Isti. Ista oprema, sve je. 65.000. Pa dobro, ti si u plusu onda. Pa da, tebro. Kad pogledaš, ako da, lijepi bog. Kira, hvala na 5 evra, prodajem ti ja S7, taj za tebe jedini na oglasima, a Čale da uzme GLS-a sa oglasa. Ne, seri, prodaješ onu S7-icu... Što radi u foliju? Što radi u foliju? Ne, seri, moram da vidim to. Za koliko im prodaješ, život? Oh! Je to ovaj? Jeste, brate, ne, ovo je taj sa folijom. Oh, ne, seri da rad, da će ga prodaš. Al dobar je, brate. Brate, gledaj kako izgleda, brate. Da, lepo izgleda auto. Brate, baš je dobar. Ja, ovaj tvoj Kiro, ma jeste, be, da, to je taj. Samo on ima ovakvu foliju. Ja sam, kad su Wrangleru radili foliju, on je bio već u Black Glassu, radimo foliju. Tjera. Ja ulazim i gledam, gledam u auto, kažem njima, jel, kažem, šta je bro, ko je u auto? Kaže, on je S7. Kaže, koliko biš imao, koji ima? 490, fazom, koliko ima? 490? Ne, 350. Ja kažem, ja, bote, ali izgleda opasno, ono, oni mu tad radili fazom haubu, nemam pojma ni ja. Eko, brate, kako ovo izgleda, pozadi ovo sa auspusima, ja izneveram. On 2019. godište? Da. Ujevote. 80. Skoro. Auto je mild hibrid i registracija oko 30.000 dinara, da, tako isto i na BMW. Na auto dađe mat Black Glassu, bela je fabrička boja, vikend vozilo 2 godine i 2 mjeseca u mom vlasništvu. Potrošnja 8 litara na 100 km. Manje nego Wrangler. A čekaj, ili imaš još nešto? A dobro, Wrangler je kocka tebra, ne, veliki otpor. Ne, seri, prodaješ GLS-a. Kiro, kaži mi jednu stvar samo, molim te. Jel ovaj GLS može da skakuće onako? Samo me to interesuje. Što? Tako će. Da znam. Gle ovo, svi pričamo o automobilima. Gle ovo, chat. Svi pričamo o automobilima i dole jedan. Šta misliš o Windows 11? Luka, ti si način, majke mi. Majke. Meni je čekamo Windows 8 najbolji Windows. Windows 8 je bio najbolji, brate, a ne, to ima vazdušno vešanje, ne može onako. Jebe mu sve. To bi bila fora, brate, kad bi mogao da skakuće. GLS 350, brate. Ali ovaj, brate, puno opreme, ima ovaj ekran dugačak. Sad mi interesuje samo, jel ima ono naj... Jel imaš hlađenje sedište i to? Ubrešta samo da skakuće. 360 kamera, grejanje sedišta. Matrix farovi. Kuka za... vuču. Pa sve ima tebe. Autonomna vožnja, idi u kurac. Kada verujem auto. Kiro, i ti meni doniraš ovde 5 evra, bem te ustati. A dobro, nisi ih još prodao, kad ih prodaš, kad ih prodaš. Joj, vrat. A šta planiraš da uzmeš? Mnogo mi interesuje. RSQ7 2016. Mnogo bre tu slova ima, bre. RSQ7. No dobro, 1.5 CS ima mnogo. Si, Buki? E? Ti provalio koliko kosti državne cene ovih automobila sa iz ovih ključa? Da, to je katastrofa. Koja li je državna za Audi A7? Da. Da prodaješ, bro. Gledam da uzmem možda M5 posle. Ja sam dobio na 3 od 27.
Ja sam skroz izgubio osjećaj prema M5, brate. Nekako svi ovi M3 i M4 su mi postali bolji, onako u glavi. Pre sam volao peticu mnogo, brate, ali posle nekog vremena me, brate, čekaj im M5. A ovo najnovija, gdje je? 23. godište. Ima nešto, nema. 2018, ovo XE G30. Treba nam, kako beše, F90. Evo F90 osnovno. Dobio smo še jednog ovo Rambo 27. Ozbiljno. Da. Bravo. Koji je Rambo 12? Ja? Da. 27. Nema ni 1.22. 2 milijuna 700. C63 sam dobio 22 milijuna. Evo. Kakav je, majko moj. 600 konja ima M5. Porodični auto, brate. Zamisli, brate, ono, voziš decu u školu, brate, znači, bila bi... Sa 6 konja. Gle, registracija 330.000, neka fala, već. Evo, dobro sam kritički. Sve ti isto si, da. Pa on je 4.4 V8, beš, zar ne? Ja mislim da jeste. Nisam dobio malo. Njemu je onaj S63 motor. Šta je, da li je 4.400 kubika ima? Pa trebalo bi, a, M5 V8. Čekaj, vidim. Google. Da, 4.395 kubika. Jebate. Znaš što oni radili, BMW radio 3.000 kubika kao i stavi dve turbine, brate, i stavim u 5.000, brate. Da je 5.000. A on, brate, ti... E, al Kiro, čekaj ti ovog novog M5, brate. Nemoj ovog F90, čekaj ovaj najnoviji. Ovaj najnoviji mi se mnogo sviđa, brate. Vidio sam uživo običan, 520 dizela, prelep auto, brate. Ja ne mogu ni da zamislim M5 kako će izgleda. A rekli su mi u BMW-u da pretpostavljaju da će da ga objave, kad beše, do kraja sljedeće godine, tebe. Do kraja 2024. do leta fazom. E, oni imali u BMW-u neki event pre 2-3 dana. Predstavljaju novog Mini Coopera. Prolazio sam bio. Uuu, Mini Cooper novi je lep, brate. Onaj ekran u sredini, kako clean. Sane, krugli, ja. Znaš kako radili ekran na novi Mini Cooper? Ne znam, nisam vidio. Gao, Countryman beše. Tebra, znači gledaj ti ekran, molim te, jebali mu kevu, ono što ja volim, brate, uopšte nisu išli na standardni onaj ekran kockasti i aha, to, nego su, šta ovo zakočilo sa eventi, majku, nisu ono stavili kockasti ekran, nego čisto onako krug, ono, Mini Cooper, da. Znači, new interior. A šta se, gledaj ovo, Sane, gledaj u live, molim te, gledaj ekran, a svakim čast, iskreno. Ujebote. Ovdje what the fuck? Gaj kako izgleda, molim te. Gao. Od ivice do ivice, brate, gao. A jebi ga sad ovo, pokazuju jednu. Uglavnom ovakav je. Evo ovakav. Ujebote. Gaj kako clean tebra ovo izgleda. Prelepo. A čudno mi nekako, ne znam. Pa dobro, oni od uvijek tako idu. Mislim, viš, od po prvog Mini Coopera, viš kakav je bio on prvi Mini Cooper. Da. Znaš, oni ga držali taj krug u sredini i onda ovo je sve samo digitalizam. 20. pokušaj da muđa pretraži Honda Civic, brate, daj da vidimo tu Honda Civic pa da idemo. Ajde, idem ja da snimam. Honda Civic Type R, a? Ćemo taj pera, šta ćemo? Honda Civic obično, brate, košta 44.000 evra sa 180 konja, pa mnogo. Koliko košta taj pera, je ovdje? Dvesta konja. Nema taj per. Ovo je sve starije taj per. Nema nova. A evo, 310 konja 2015. Ujebot, 22.000. Dobro. Ovo ti je rally, brate. Ovo je rally, brate. Ja, ljudi, zahvaljujem se svima donacije danas.
Pa ma, možemo znači, komotno... Znači, brate, prešao si limu, brate, mož, za sata. Možemo taj per, brate, da uzmem. Za pola sata sam ga prešao. Idem, idem ljudi da spavam, želim vam sve najlepše ikada. Sutra ću da izeditam vlogmas, ne mogu sad, brate, hoćem da spavam, iskreno. Ali u svakom slučaju želim vam najlepši život ikada. I čak imamo komentare, brate, na najnovi vlogmas, šta kažete. Još uvijek ima 1500 gledalaca na live-u, mene neko botovo tebe. Evo javlja se. Evo Trajko se javlja tebe, botovo. Čekim koliko imamo lajkova tebe, ako imamo malo lajkova, a 1500 gledalaca će me botovo Trajko. Meni piše da imaš 0 lajkova, znaš? 2100 lajkova, pušite ga, zdravo, doviđenja. Znaš? Piše meni piše da ima 0 lajkova. Ne, 2100 čuti, dobro. 200. Ja tamo što si rekao otišao 20, ne? Pa Trajku ugasio. Hvala svima na lijepim komentarima. Svaki čas čat, kako zakrpimo svi čata, ne razvije stoliko često, tako i majstor. Kako zakrpimo? Kaže svaka čas kako zakrpio sjelicu. Ostavio pupinu i sve. Kaže, ne rađaju se često takvi majstori. Joj, poređe su mi. Joj. Ništa, ljudi, hvala vam puno. Vidimo se u nekom od sledećih live-a. Još jednom da se zahvalim svim donatorima danas na ogromnim donacijama. Zahvaljujem se puno. Vidimo se, ljudi, čuvajte se, budite zdravi, budite pravi. I hvala vam puno na gledanju. To je to. Peace out.